Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržite na taj način i budete svojevrsni producenti ovog podcasta i obezbedite njegovu nezavisnost i podržite nas, to možete uraditi preko linka koji se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode i hvala vam puno na podršci za to. Također, ukoliko želite da nas podržite jednokratnim donacijama, recimo preko PayPala, to možete uraditi preko linka u opisu ove epizode ili možda kriptovalutama, pošto imamo i to. I naravno, želimo se zahvalimo našim partnerima, pre svega hvala našim dragim partnerima iz Volta. U pitanju je sajt za kućnu dostavu. Kao što veoma dobro znate, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod s imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine, dakle 600 kinti ukupno. Takođe, želim se zahvaliti našim dragim partnerima iz FitPassa. Hvala puno na podršci koju nam pružate i kao što znate, FitPass rešava brojne sportske rekreativne centre, teretane, bazene jednom članarinom na teritoriji celokupne Republike Srbije i ukoliko imate kompaniju ili ste zaposleni u nekoj kompaniji pa možete da predložite, postoji FitPass za korporacije i kompanije gde možete da pospešite lojalnost, produktivnost vaših zaposlenih i ono, da pospešite njihovu svakodnevicu na svakom mogućem nivou članarinama kroz FitPass i sportsko-rekreativnim centrima. Ukoliko vas zanima tako nešto, link je u opisu ove epizode i naravno želimo da se zahvalimo našim partnerima i prijateljima iz UNICEF-a. Mi smo zapravo članovi kluba prijatelja UNICEF-a, to možete postati i vi i podržati inicijative koje UNICEF ima, koje se bave našim najmlađima, jer negativni demografski trendovi u Srbiji pokazuju da je veoma mali procenat najmlađih članova naše populacije, to jest do 18 godina starosti, i oni su svakako naša budućnost, kako sada tako i sve buduće generacije koje dolaze. I ukoliko želite da podržite UNICEF-ove inicijative i vi postanete članovi kluba prijatelja UNICEF-a, to možete uraditi tako što ćete poslati SMS na broj 9656 sa sadržajem 200 ili 500, što znači 200 ili 500 dinara mesečno, i svakom trenutku možete se odjaviti sa tog servisa slanjem na isti broj 9656 poruku stop. To je bilo to što se tiče servisnog dela informacija, a sada da najavim svog gosta, kog verovatno ne treba nešto posebno najavljivati, i čini mi se da kroz ceo region svi veoma dobro znaju ko je on, već godinama unazad znaju ko je on. U pitanju je glumac Gordan Kičić. Bilo je milion povoda kad smo mogli da se nađemo i da razgovaramo o svemu i svačemu, kao što smo to i uradili u ovoj epizodi. Ali konkretan povod je ovde zato što kreće druga sezona njegove serije Mama i tata se igraju rata. I seli smo se na Sarajevo Film Festivalu, popričali smo malo i znaš, svakako postoji brojne teme gde smo prolazili od njegovog odrasta, njegovog života u Rusiji, života u Americi, studiranja na Fakultetu dramskih umetnosti ovde, o pozorištu, o njegovom rediteljskom debiju kroz film, njegovom rediteljskom, producentskom i scenarističkim debijima, dakle dalje kroz serijski program koji je sada aktuelan i tako dalje i tako bliže. U svakom slučaju, moj sledeći gost je Gordan Kičić, nadam se da ćete uživati. To je to. Počinjemo. Gde si kućo? Gde si matori? Kako si, što radiš? Evo, hvala ti što si me pozvao. Ovo je jedan od najboljih podcasta u regionu i šire. Hvala tako ti, da mi je zadovoljstvo što sam ti na jubilarnoj 151. Ja mislim da je 151. Nisam siguran. Marko to bolje prati od mene. Ja stvarno nemam pojma. Znaš, ja samo kada uploadujem za ovu digitalnu distribuciju, onda... Pojavi se. Moraš da ga ovaj, nazoveš. Montažar mi pošalje i onda Korać, brat, mi pošalje i onda vidim koji je broj, kao, tu smo stigli, kao, znaš. I svake nedelje smo u fazonu, jebote. Carski, veliki ovaj asortiman ljudi, različitih tema, društveno odgovornih, socijalnih, kulturnih, muzičkih, zajebancije filmskih. Ponekad, znaš. Fenomenalno. Najveći strah je uvek bio i nekako, i stalno ljudi najčešće dolaze s tim komentarom, znaš, kao, moraš ovako, moraš onako, šta ćeš kad ostane bez, kada više ne budeš imao gostiju, kada potrošiš sve. Što bi potrošio? Pa, reko, živimo, znaš, ajde ako uzmemo Jugoslaviju celu, znaš, živimo nekom podneblju koji ima oko 20 miliona ljudi kao resurs. Svi se razumemo, znaš, nažalost. A pravimo se me razumemo. Ajde, kao, pravimo se, da. A je isti, ono, isti kulturni prostor. Sve isto. Kažem, toliko je zanimljivih ljudi svuda, samo se tim ljudima ne daje prostor. Ne, pa u stvari ne postoji. Da, tako je, prostor, ne, on prosto nema gde da se razgovara sa tim ljudima. Mislim, ne postoji,
mesto gde ćete vi sad razgovarati o nekim koje nisu baš dnevno političke stvari, projekat koji radite, nego prosto da se kenja. Tako je, da se razgovar, ali kad kažem razgovor, da ono, razgovor može da diše, da možemo sedemo, i ovamo, se opustimo, i onamo. Da ne razmišljamo. Doduše, ti imaš time limit. Imam ti si, neki ti time limit, ali sam okej. Okay. Da, ali dobro, ali stvar je o tome što sa tim time limitom nekako, baš ono, ovih dana nikako trebalo da, kao da se vidimo, da se ukačimo. Znači, ne zna se kome gore. Ja imam akutno stanje, ono, sa majstorima, sa selidbama, ja sa svim sačima, ali ti imaš ne, isto, kronično. Ja isto, imam isto i renoviran stan, opšte je ono isto pometnje, ali dobro, mislim, to je tako neko vreme, malo smo progovorili o godinama koje imamo, svesni smo ovaj, naših leta koje imamo, da. Ali okej, okay, mislim, samim tim je život nekako i već izazov i nekako svako jutro imaš novu snagu, idemo da pobedimo i ovaj dan. Da. Ranije smo puštali, ono se dešava kao, pa ne znam, vidjet ću ovo, sad je planirano sve, isplanirano. Jest. Što nije loše, ima neke radosti u tome, znaš. Najveća radost u tome je što u ovoj fazi životnoj, mi smo sad zvanično sredovečni ljudi. Ja sam stariji od tebe, imam 45 godina. Tako je, znaš, a ja ulazim sad u taj sredovečnosti. Ja sam tu na pragu sredovečnosti. Tako je. I sad sa zvaničnom sredovečnošću nekako budi se taj osjećaj, ono što smo oduvek znali da je prolazno, efemerno. To, znaš, sad je odjednom stvarno. Pa, znaš kako, ja o tome nisam razmišljao, nisam ni stigao da razmišljam. Ranije, razumeš, ali prosto i telo ti daje znake da više nisi ono, nisi više u top formi i mislim da ti treba više vremena da se odmoriš, da se regenerišiš, smanjiš stvari koje moraš da radiš, koje želiš da radiš. To priroda namesti. Ko je tvoj balans? Kako si ti to našao? To je, pa evo, sad smo rekli, ko pronađe taj balans, taj je direktor univerzuma. Da. Znaš, jer ovaj, ja imam porodicu kao i ti, posao i sve i karijeru, i ljubavi, i interesovanja, i hobije koji ti nisu samo hobije, već ljubavi, posao koji mi nije posao, već mi je poziv, to je, ja mislim da je velika razlika. Ovaj. I tako da to te sve obuzima, lomite, razmišljaš da li si dobar, da li si nekoga zezno, da li nisi dovoljno vremena proveo s ovim, onim, porodica, ortaci. Da. Tako da, ali s druge strane, kapiram da ovaj, kad se posloži to nekako koji su ti prioriteti u životu, u datom vremenu, onda dobija smisao. E, ali pazi, dobro izgledaš, znači vodiš računa. Gledam da vodim računa, moram. To. Moram, zato što je napeto. Dakle, ovaj, ja nažalost nisam sportista da imam ograničen ovaj, rok trajanja, mada Tom Brady u svoj 45. i 6. Ja, ne možemo se hvatamo za te pojedince, ono, u moru, znaš, veruj mi, nisi Tom Brady, ono. Ja znam, ali on čovek nekako pokazuje da on nema rok trajanja, razumiješ? Da, da. Ali s druge strane, ja kao glumac moram da prosto budem nekako u sasluhu i sa svojim mentalnim i fizičkim. Znači, ako ja počinjem da se ne osjećam dobro fizički, onda neću biti dobar ni ovako, ni onako. Tako da gledam manje više da vodim računa o svakodnevnom životu u smislu šta jedem, da. Koliko spavam, koliko se umaram. Koliko spavaš? Pa ne spavam dovoljno, spavam negde između 6 i 7 sati, između 5 i 7 sati, sad zavisi to, znači to je najvažnije, ta regeneracija. Onda gledam da idem na sport. Koliko treniraš? Pa 2 puta nedeljno, uspem nekad i 3 puta, nije dovoljno, ali igram predstave koje me fizički održavaju. Ne mogu više da igram košarku kao što sam igrao zbog leđa, zbog povreda, zbog rotacije i tako dalje. Ali s druge strane, ovaj, gledam i šta jedem. Da, da, da. Ne to, mogu da to, se... to je veliki, ono, klopa i spavanje su baš dva, možda najznačajnija faktora. I to je to. Eto, gledam da se obradujem više puta dnevno sa nekim svojim radostima i onda cepamo dalje. Kako klopaš? Pa znaš kako, ujutru, naravno, doručak, jaja, ceo taj program, pošto sam pre nekoliko godina imao neki pokušaj, kako se zove ovog... hrono ishrane. Aha, okay. I nije pokušao, ja sam se, Boga mi, po tim nekim standardima držao i to je trajalo. I moram da ti kažem da mi je jako prijalo, jer sam se uobročio i bio sam vrlo nekako, znao sam kada doručkujem, ručam i već. Možda mi objasniš hrono, jer ja hrono nisam nikad skapirao. Atkinskan sam skapirao, keto sam skapirao, paleo nisam baš skapirao. Ja to ne znam šta je. Da, kao neka paleo. Inače, svašta sam, ali kao, šta je, kako hrono funkcioniše? Pa hrono funkcioniše tako što su obroci u istim vremenskim intervalima, kada ih namestiš, uglavnom jedeš meso bez
što se kaže, dodataka samo sa salatom i to je to. Postoji i kuvar, hronokuvar, koji ima neke vrste, da kažem, raznih nekih, kako bih rekao, jela koje nisu samo to prozaično, samo meso i ovo. Ali prosto moraš i time da se baviš. Postoje par nekih, da kažemo, firmi koje prave i donose ti hranu na kuću. Ja sam to jednom ili dva puta uradio, to je super, ali ne možeš na tome da, da budeš stalno, razumeš? Da, da. I onda treba naći taj neki balans. To ti je to. Da. Znači, ono, protein i vlakna, jest, u suštini, i to kad jedeš uvek u isto vreme, podešavaš bioritam svoj, bioritam, da se navikava organizam da optimizuje ono, unos tih nutrijena. Ali, s druge strane, da. Ali ti nije... si bio na keto, da. Jo, brate, ja sam na keto bio godinu dana. Full keto godinu dana. Nisam uzeo ni gram šećera, ni trunku šećera, nisam voće jeo. Jel ti prijelo? Ne. Nije to. Odnosno, pazi, prijelo mi je, u početku bude teško. Znači, imaš taj fazu kad si kao ulaziš u tu keto fazu, ali onda dođe taj deo keto adaptacije. To je ono što ljudi uglavnom ne dođu do tog, do te faze. To je nekako, sve zavisi od čovjeka do čovjeka, neko brže uđe u keto adaptaciju, neko kasnije. Meni je trebalo, mislim, oko 2-3 mjeseca da uđem u keto. Da, kada organizam krene da reaguje, da je to sad taj program. Znači. Da se organizam adaptira potpunosti, da, i da to postane sada ono, nova realnost. Da. Mm. I onda organizam nekako se optimizuje da iskoristi maksimalno ono što si uneo i da troši ono što, kad ne uneseš, ono što treba sopstveno, znaš, od sopstvene masi, što je zapravo negdje fora. I onda bude lakše, psihološki bude mnogo lakše nakon tog perioda, jer nekako je sad već ta, da, to, ti šećeri su daleko, da, daleko su dovoljno i prošle si sve krize, ali najveći problemi koje sam ja imao sa keto je, jedna strana je eksplozivnost, nema eksplozivnosti više nikakve. Ne, ono, miran si. Pa da, miran si, da. I bude ulupan si. Da, ulupan si, da. Energetski nisi, deficitaran si konstantno energetski. I dobra je stvar to na nekom nivou, tipa napraviš trijažu u toku dana i radiš samo šta zaista moraš. To je, znaš, negde u organizaciji života dobro, ali kada se desi ono, neka akutna faza da moraš da budeš bam, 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 još i da se baviš sportom, nema šanse, nema šanse. Znaš, ako hoćeš recimo da trčiš sprint, ako hoćeš da, ne znam, pičeš basket, ako hoćeš da ono, dižeš velike kilaže, ako hoćeš da, znaš, radiš ništa što zahteva eksplozivnost, snagu i to ti nema šanse, ali ako hoćeš da trčiš maraton, e, onda je do jaja. Da, znaš, onda je super, znaš, to. E, tako da zavisi, znaš, ako si biciklista. Zavisi od čoveka, mislim, i od karaktera, mislim, ja znam, to meni ne bi odgovaralo. Da. Opadne ti, ono, slobodni testosteron u organizmu dosta, što ja, opet ima, da, pa znaš, kao, ne, ja sam se dobro osjećao generalno zato što sam bio obročen, znaš, i znao sam šta jedem, šta ne jedem, nisam se slepo pridržavao toga, ali se bolje osjećaš. Znaš, kad nemaš one dodatke, to su priloge, jel me razumiješ? Da. Prilozi ubijaju. Da, jeste. Sećam se, ovaj, na Vračaru je bila kao lepinja s prilazima, znači bez mesa, koji su zvali vegetarijana. E, ali to je bilo vreme, znaš, 90. čoveče, znaš, nije bilo love. Baš je bilo, u stvari, Bucko u stvari razvalio celu stvar sa onim pizzama, sa salatama. Da. Si to čuo, ne? To nema nikada. Sa oni premazi koji nisu salate, to. Zovu salate, ali kao... Kao salata, pileća, juneća, goveđa, preko pice. Jeste, ali dobro. Oni dalje kidaju, kako se meni čini. Red je vazda. Da. Znači, sve generacije su prošle kroz to, pre 20, više godina oni. Jeste, znači, kidaju oni. Tako da, ishrana i spavanje. Tako, mora se voditi šta se radi. Mislim, jer smo u tim godinama, ja kapiram, mislim, ne, znaš. Ja i pušim, mislim, ne pušim cigarete, prešao sam na ove substitucije. Da. Kao gledam da alkohol bude mu nek vrlo normalno. Tako da, to je to. Ali spavanje sam provalio, da ja isto tako nešto slično spavam. I onda, znaš, navikli smo se nekako. I onda ja kad imam više vremena za to, Ustanem, razumeš, znači, i shvatio sam da mi treba baš dosta vremena da uđem u taj mod. Naprimjer, kad odem na odmor, 7. ili 10. dana tek ja počnem. Tek onda. Da. Navika, matori, pod uslovom da deca dozvole. Tako. Što je isto ekstremno retko, što je baš ono praznik kada te dete ostaje da odspavaš. Nije dobro, ovi moji su već porasli, tako da je to sad uredno. Ja sam sad u toj fazi, moja ćerkica koliko, sad će 4 godine, znači, tako da ono... Haos je, razumeš. Ja 14 i 7. Wow. U stvari skoro 15, skoro 8. Mm. Dve čerke. Strava, čoveče. Ne, sad, znaš, meni je uvek tvoja generacija bila zanimljiva, jer
u ovim godinama smo praktično ista generacija, ali... Ranije. Da, da, ali ranije, ovaj, ti si nekih 5 godina otprilike. Yes. Ti 77, ali 77, tako? Da, ti si tačno 5 godina. I zanimljivo mi je zato što tačno postoje te neke ono, kulturološke specifične stvari koje su ostale s tom generacijom, nisu se prelele na dalje. Koje? Da, ne znam, ono, od televizijskog programa do načina na koji, koji su ulazili u kulturu koja je dešavala u gradu. S jedne strane, na primjer, ne znam, sport bili, bolek i lolek i šta ti ja znam. Sigurno. Znaš, to su sve crtani filmi koji... Koji smo mi gledali. Tako je, znaš, a koji nisu zakačili moju generaciju. Znam ih kroz vaše oči. Kapiram, kapiram. Razumeš? Tona nekih muzičkih, recimo, subkulturno, znači od, ne znam... Dobro, punk je nešto starija generacija, ali znaš, ali on hip-hop, elektronske muzike i tako dalje. Vi ste tačno bili na izvoru. Da. Vi ste tačno bili na izvoru, a mi smo bili ona prva sledeća koju ste vi predavali štafetu. Da, moguće. Znaš, je ovaj, znaš, jer vi ste morali da saznajete za novo, a mi smo za novo saznavali od ortaka starih iz kraja. Pa to se i nama dešavalo, barem meni, moji generaciji. Znaš, uglavnom smo mi slušali muziku, generalno što se mene lično tiče, je muzika koju sam nasledio od Kevi Ćaleta, od ploča njihovih i tako dalje, koje su oni imali još od 60-ih, 70-ih i tako dalje. Ali onda, pošto ja nisam braći i sestre, onda kad sam krenuo osnovnu školu, onda smo, jako je bio zanimljiv taj prenos starije braći i sestara na moju generaciju. Da. Tako da smo tu, ja sam nasledio te neke 80-te koje sam najviše volao u stvari, jer ja sam 77. i tek sam ja zabao kraj 80-ih, ali ja sam onda ošurio cele 80-te i jako se zaljubio u muziku koja mi je bila u podsvesti, jer sam slušao kao klinac. Da, da. Ne znam, od Depeche Moda, Durana, Cura i tako dalje i tako dalje. To je ceo taj, kako bih rekao, konglomerat te muzike, gde mi kasnije, 90-ih, u stvari kada mi stasavamo, zabadamo Nirvanu, Metaliku sa Black albumom i potpuno dobijam jednu jako široku sliku interesovanja i muzike koju sam voleo, razumeš, jer sam ja krenuo sa Stonesima, Beatlesima, Creedencima, Ten Years Aftersima od Ćaleta, a onda kasnije 80. i 90. i na kraju pratim i dan danas sve, mislim, što je također... A Ćale imao na pločama, ono, sve. Da, full, da, imamo i dan danas te ploče. Wow, kolika ti je kolekcija ploča? Pa nije velika, mislim, ima negde oko 100-150 ploče, ali u jednom trenutku i prestalo da se kupuje, razumeš? Ali, na primjer, ja imam neke ploče koje su to neki vinil, Guns N' Roses za Appetite for Destruction, razumeš, to original koji sam ja kupio. Tako da ima tih nekih stvari, ali onda se sve to, kao što i sam znaš, promenio... CD-ovi, skrc, hiljade ono, diskova, Bugara, ono, Rumuna, onda sam živio u inostranstvu, pa sam i tamo kupovao i onda se ta muzika jako nataložila na gajbi. Onda više nisam znao šta da radim s njim, sa svu sreću se pojavile su se ove platforme. Da. I ja iskreno ti kažem, kad upalim Spotify, ja sam u ozbiljnom problemu, ja ne znam šta da slušam. Da. Jeste, ja pokušavam da savladim neke playliste po nekim dekadama, nekim raspoloženjima koje imam, ali je jako komplikovano. Jest. Zato što znam puno i poznajem i baš mi je teško. Znaš šta je meni problem sa tim platformama? Dostupno je sve. A zapravo nije. U kom smislu? Pa zato što algoritam vodi sve, jel tako? I sad na osnovu sad nečega što si ti... On ti izvali šta slušaš. On ti izvali šta slušaš i baca ti to stalno, jel tako? I onda me ne vadi me iz one komfora. Da, postoji mogućnost da se presupi. Ali izvini što te prekidem, ja nikad ne idem na random. Mm-hmm. Ne pustim da me on cepa. Ja biram, pa onda prebacujem u ove folder i pravim svoje playliste. Da, imam i ja playliste, ono, posle, znaš, imam playliste za trening, za trčanje, imam te playliste, znaš, kad treba da udari u pesnaja u vugla, kad treba da bude cool, znaš, imam ono za ono anksiozno stanja neke, ono, indijske flaute i šta ti ja znam. Šade. Da, ne šade, ne, bez vokala, instrumentalno samo. Meditation. Tako je, isključio meditation. Guided meditation. Znaš šta uradim, stavim, imam onaj noise cancellation, onaj antifon, ne razumeš, pustim to, uključim antifone i gledam u akvarijum. Carski. I ono, znaš, i true sedition. Ja ponekad uspem da izmeditiram, to je isto jako dobra šema. Mm. To je jako dobra stvar. Ja nisam baš neki s meditacijom, probao sam, ali dobra možda je stvar ovaj guided meditation koji ima da se nađe, imaš i aplikacije. Oni Headspace i to, te fore, Ja sam razmišljao o tome da napravim kao domaću Headspace aplikaciju. To uopšte nije loše, znaš, ali to treba da neko uradi ko zna. Mm. I da ti kažem, tih nekih 15 ili 20 minuta promene fazona, promene ritma. Frekvencije. Fantazija. Koliko često to radiš?
Pa ako ubodem jedno 2-3 puta nedeljno, naročito kad imam neke predstave, kad imam napore ili kad mi se skupi, tačno osetim da sam već krenuo da flikirujem, ajmo onda da, da se... A možeš to da radiš na kao da sedneš i da izdvojiš? Pa, da, pa, ili, pa kako to praviš setup? Gde to radiš? Na gajbi? U spavaći sobi, da. Aha. Zatvorim sve, legnem, isključim se i to traje 15 minuta. Nisu ni provalili na gajbi da sam ja izmontirao. I super se osjećam. To je jako promena, kao da, da se resetuješ. Kao da, a to sam i ranije radio podsvesno pred predstave ko klinac, jer imam ceo dan, znači imam, ne znam, 6 različitih obaveza, viđanja, i onda pred predstavu moraš da malo promeniš program, razumeš? I onda je super da legneš, da se iskuliraš, da, i onda se fokusiraš i to je to. Da, to sam ja provalio recimo s terapijama, znaš, kad idem na terapije, provalio sam, ne mogu iz haosa samo da uđem kod terapeutkinje kao dobar dan, ja došao. Uvijek gledam da napravim, ono, ako ništa, šetnja neka, ono, 20 minuta do terapeutkinje. Mora da se prave ti brejkovi, razumeš? Tako da, i nakon terapije, da ne uđem odmah u haos, nego daj, ajde prošetaj. Još sedi negde sam na kafu 20 minuta malo, pusti nek mozak, završi svoj proces. Tako je. Taj je, znaš šta, to je taj self-care koji se sad pojavio kao, ovaj, kako se zove, nova disciplina u našim životima. Ranije se to rešavalo vrlo jednostavnije sa alkoholom znači, to u kafanama, ali ovaj, nekako ljudi su se malo osvestili u tom ovaj, pogledu, ali s druge strane ne treba biti ni rob toga. Treba provaliti nekako šta tebi odgovara. Znaš? Samo su mislili da se rešava. Da, ne rešava. A mi smo zapravo ono, kolektivno traumatizovani svi. Ono, do jedna, ne, znaš? Naravno. I ove digitalne, ovaj, ovaj svet u kome živimo je zaista drugačiji nekako od vremena kada smo mi bili, jer te zalivaju sve te informacije, količina raznih informacija koje ti ničemu ne služe. Apsolutno ničemu. Mi smo robovi toga, ja sam shvatio da držim ovaj, ovo džubre u rukama permanentno i kad uglavnom radim, ali i ne radim, mislim, da gledam neke gluposti. Najgore kad te deca provale. Da, da, onda deci ja branim, kao da, naš ne, a onda tebe gledaju. Tako da je to neka nova realnost koju smo se probudili pre nekih 6-7 godina, ranije nije bilo tako, 10. Jeste, jeste. Dobro, to će nam biti malo i tema kad budemo govorili o ovim tvojim novim projektima, zato što eksploatišeš ih ti zapravo i baš si se bacio na taj savremeni svakodnevni život i krize savremenog svakodnevnog čoveka, znaš. Pa znaš kako? A nekako i generaciji gađaš baš svoje, znaš. Znaš šta je bilo, mene, boga mi. Ja ovaj, kad sam počeo da razmišljam o tom filmu, o realnoj priči, to jest kad sam dobio taj scenario, taj prvi scenario koji se zvao Razvedeni od Miće Momčilovića, on imao jednu priču, bio vrlo štur scenario sa tri lika gde si imao oca, majku i dete i pričalo se o razvodu, razumeš, ali imalo je nešto istinito jako u tome. I onda sam ja sa Vladom Simićem, pisan koji je napisao ovaj, zajedno sa mnom taj scenario, kasnije i Marko Manolević se priključio, a ovaj, ja sam postavio sebi pitanje, ok, ajmo da ispričamo nešto što zapravo ima veze sa nama, što kada se staviš u poziciju reditelja, naratora, u stvari čoveka koji pravi celu tu stvar, ajde tada ispričaš nešto što tebe zapravo stvarno tišti ili razmišljaš o tome ili postavljaš sebi pitanja vezano za život. I mislim da smo to uspeli da uradimo sa filmom, sa serijom. Druga sezona kreće u decembru. Mislim da će biti još zanimljivije od prve. I to sam planski napravio da to bude, da kažemo, dramedi, da bude komedija koja je gorka, koja govori o svakodnevnom životu savremenog čoveka. Još sam ga stavio u cipele da je on glumac, kasnije ćemo vidjeti šta će se sve s njim dešavati, koji nekako pokušava baš da napravi taj balans između poslovnog i privatnog, da li je ostvaren, da li se dobro ponašao prema svojim prijateljima, deci i tako dalje, da izbori se sa svim svojim nesigurnostima. Da, ti si zapravo prenao tog lika iz realne priče u Mama i Tata se igraju rati, ali tako i te premise negde. Sve znaš, ostalo. Teško je ne pronalaziti paralele sa samim autorom. Yes. Pa ne, ali mislim... I rediteljem, i scenaristom, i producentom, pa... i glavnim glumcem. Ali fora u tome što ja sam to nekako, pošto ja gledam, ja verujem za sebe da sam ja relativno duhovi čovjek. I onda u trenutku kada krenem sebe ozbiljno da doživljavam, je onda to nešto, čekaj čoveče, nešto nije kako treba. A baš sam iz tog razloga napravio ovo da se smejem, ne samo ja, nego već koliko, to su milioni ljudi koji su to pogledali, da se smeju tom nekom čovjeku. Ali ti kroz smeh kapiraš
da se ti prepoznaješ i razmišljaš o tome da li je, da li je taj čovjek sličan meni ili nije. I tako da, čini mi se da sam napravio nešto što je meni bilo jako važno i nešto što će me obeležiti za, kažem, to znam sigurno za, za celu karijeru, ja sam već proizveo već dve sezone i verovatno ćemo raditi treću. Da. Inspiriše me to i posle dugo, dugo vremena imam neki, neku drugu energiju vezano za posao, za taj poziv kojim se bavim, koji nije samo gluma, koja je fantazija, razumeš? Ali ovo je nekako druga vrsta involmana, ono, da, smišljanja, pisanja, ono, snimanja, da, montaže, celog proizvoda. Kad, kad si već skočio odmah u tu temu, da, iako sam je planirao malo kasnije, izvini, nema, nema veze. Pa ne, nadovezalo se, iz nekog pozdora smo pričali o, da, ono, o Spotify-u. Pa nije o životu. Jeste, mislim, jeste. Znaš, zato sam te i pitao na početku, bio, to je bila uvertira, znaš, kad govorimo o tom slobodnom vremenu, kad govorimo o toj energiji, kad govorimo o tom takozvanom self-care-u, jel te, to je, pa kad vođenje računa o sebi. Meni se iskreno dopada taj savremeni trend posvećivanja pažnje sebi, ono, naravno, ono, mislim, sebi na taj način. Možda je malo previše to otišlo neki zaoštren individualizam, postali smo previše ja, manje, jeste, svi drugi. Da. Ovaj, to nam baš nedostaje. Ovaj, ali s druge strane, gledamo ove mlađe generacije, posebno u svetu muzike. Prate, svi su straight. Jel da? Znaš, odemo na muzički festival u Ljubljanu, na Ment, na primjer, i kao, znaš, sad smo tamo nešto, znaš, to je i muzička konferencija i svašta nešto, dolazi gomila bendova alternativnih, da, ono, da, post-punk, ceo fazon, straight, svi izgledaju ludo, straight, svi su, ono, muzika im je neviđeno dobra, ceo novi talas koji, ono, kao, znaš, ono, znaš, čuvari vatre. Da. Znaš, čuvari vatre, to je to, kao, gledaš ih i fuzon si... To je to, rock'n'roll je bilo. Ima nade. I kao sad kad se oni svi nađu regionalno na jednom mestu, na festivalu, gde su oni sviraju i konferencije i, znaš, u svom su bablu gde mogu ono... Da rade šta hoće. Šta rade šta hoće. Oni burazeru u 11 na spavanje, moraju da odmore, polagali su ispite na fakultetu. Ma okej. Okay. Znaš, kao dobra klopa, moraju da budu sveži za sutra. To je okej, brate. Jeste, to je zapravo okej. Okay. To je okej. Okay. Mi smo živjeli u jednom turbulentnom vremenu, mada i cela moja generacija i u inostranstvu, pošto sam i putao, imam razne prijatelje, isti je to bio program 90-ih i 2000-ih, mislim, i što se tiče ono priloga, ali me razumeš, da, i što se tiče ono celog programa, razumeš. Tako da u tom smislu, i drago mi je, prilozi. Tako je, drago mi je što klinci kapiraju da to nije fora, da, jer realno nije fora. Jer ekipa pre nas, pre mene, u stvari tih 80-ih, svi su nagrabusili. Mm. Govorimo o muzičarima i o filmadžijama i o glumcima i tako dalje. Je. U umetnosti generalno počinje polako da se, da se gubi, da, da bledi taj mit o umetniku koji pati. Da. Znaš, da ti sad moraš da budeš ono... spaljeni ortak da bi ispričao tu priču. To, da budeš ono starvation artist. Znaš, ne, kao, to... ne, znaš, to polako bledi. Pa i treba, mislim, kako ti kažem. Gledao sam jedan dokumentarac o Stonesima koji se pojavio na HBO-u. Ne, da, sad se pojavio novi, da, u nekoliko delova, da. Po članu, svaka epizoda je jedan član benda. Oni su prestali da se peglaju 70-ih. Da. Oni su tad dobro. Kit i Ron su se kasno, ono, ali Mick Jagger, čovječe, on je... ono, nikad zdravi, pa da, nikad spremni. Tako da ima nekog smisla, mislim. Aj provališ sad, znaš, ono, jednom petak uveče zabodem, ja do utorka nisam dobar. Naravno. Do utorka nisam dobar. Aj, znaš, još porodica, obaveze, pa kad ti se nagomila, imaš ceo domino efekat, samo popadaju domine, dok ih sastavim, nema novog cirkanja narednih, ono, nema me zajebaš. Treba čovjek stvarno da vidi šta mu prija i šta mu ne odgovara, šta... kako se znaš, i to je u redu. Na kraju krajeva, ja se samo viđam s ljudima na kratko, nema više, sad ćemo mi da zabodemo celu noć, desi se, razumeš. A to mora bude baš posebna prilika. Da. Baš, ono, baš da su ti bliski ljudi. Svi imaju decu, svi imaju posla, svi imaju obaveze, zvonim telefoni, pišu mailove, odgovaraju na poruke, to je nova realnost. Ali dobro, okej. Okay. Prilagođavamo se, mislim, da, kao što si se ti privikao na keto, da. Pa si se i odvikao, mi smo se sad privikli na ovo neko iskreno novo vreme, nove, kako bih rekao, tajming je unutar jednog dana. Jeste, znači, nova društvena dinamika, sve, a nekako sam provalio da živimo u vremenu u kojem smo povezaniji nego ikada pre, jeste,
a smo usamljeniji nego ikada pre. Otuđeni smo. Svakako. Totalno smo otuđeni. I Strava mi je, zato mi je super, znaš, način na koji si ono, ušao u eksploataciju tih tema, sad da se vratimo na to, zato što baš mi je nedostajalo, recimo, to je taj ceo potez od, na primer, šta bi bila moja generacijska serija, bi bili ovi, kako se zove, Jutro će promeniti sve, na primer, pa naš, do tvoga, ono, mama i tata se igraju rata, znaš, odjednom se dešava taj društveni korak gde smo generacijski prepoznali da je vreme da govorimo o savremenim problemima. Jest. A savremeni se baš razlikuju od onoga što su bili dominantni narativi do ovog trenutka. Jest. Slažem se s tobom. Slažem se i drago mi je što je publika to prepoznala. Mi smo i bili izuzetno gledani, ne samo kod nas i u regionu, prodate serija u ceo region, se svi razumemo, i svi čekaju sa drugu sezonu. Mislim, jako mi je drago zbog toga. Nekako je to krenulo kao jedna mala intimna priča o tom Veljku Radisavljeviću i njegovoj ono polupanoj porodici, i onda se to nekako zahvatio jedan širi okvir gde sam u stvari planski napravio presek svoje generacije sa svojim nekim problemima koji ljudi su prepoznali i i nekako imam odnos prema tome. Znaš, recimo tu kad porediš baš, kad govorimo o Veljku, znaš, to je onda recimo kako generacijski to vidiš razliku u načinu pripreme. Kako je Alek izgledao? Dobro. Koji se kao navodno borio s istorijom. I kako, znaš, Veljko izgleda. Yes. Ti imaš naizgled na jednom planu istog lika, u suštini sličnog, generacijski pa, sličnog, vrlo sa sličnim problemima, znaš to, ali u načinu na koji se ulazi u prirodu tih problema i tu dinamicu skroz drugačije. Yes. Koliko je ovde ranije to bilo nekako na površini. Ne, ovo išlo je bam, bam, bam. Ovo je zabod, ovo je najstrašnija stvar. Ne. Porodica, razvod, šta dalje, dete koje ne govori. Nismo ranije, je baš u tim staromodnim rodnim podelama uloga u društvu su važili i rodni stereotipi. Tako je. Koji sad kad ih razbiješ, ti zapravo vidiš da se i žene i muškarci suočavaju sa velikim spektrom istih stvari, i da taj emocionalni i psihološki pritisak neki osjećaju svi. I nema više sad kao kako ćemo mi da ga samo trpamo dole, nego kako ćeš da ga nosiš u toku dana? Kako plaćaš cenu toga kroz vreme? Jest. Vrlo je zanimljivo to nekom sociološko-društvenom preseku stvari, da i muškarci i žene nose apsolutno isti teret. I sad, znaš, ovo je takvo podneblje gde ovi ortaci neće ni da priznaju da moraju neke stvari da rade, jel me razumeš? A i žene se baš lože da rade nešto što nije baš tako. Tako da je ovo podneblje, mi kaskamo nekako za tim nekim svetskim trendovima, ali evidentno podela posla u današnje vreme više skoro da ne postoji. Da, da. Apsolutno, to se, kako ovo. Jeste, znaš. I sad nije... Ali nikome nije lako, jer ta promena, kad ja duboko razmišljam o tome, je bila nekada prirodna, ali u današnje vreme nije prirodna. I odmah se tretira kao da je na neki način to politički nekorektno. U stvari, društveno, socijalno nekorektno, ako kažeš ja ne kuvam ručak. Da. Ja sam muškarac, ja to ne radim. Čekaj, brate, pa kako to možeš? Pa ne možeš. A onaj. Mislim, blesavo je sve. Ali s druge strane ima smisla, zato što nekako drugačije je sve, razumeš? Stvar sa oslobađanjem je u tome što sloboda sa sobom nosi odgovornost. Znaš, apsolutna sloboda nosi apsolutnu odgovornost. I onda otvaranje slobodnih prostora u toj celoj društvenoj dinamici pretpostavlja da sad preuzimanje te vrste slobode, znači sad je na tebi odgovornost. U ranijim konzervativnim zatvorenim sistemima ti si imao datosti. Jest. I sad ti sad ako pratiš to, znaš, pa ne moraš ovim stvarima, više ne moraš da razmišljaš. Najveća dela svetske literature su napravljene i napisane bukvalno tim slobodama. Mislim, od, kako bih rekao, od Strindberga pa nadalje, ili Čehova, kako govori o tadašnjoj nekoj ženskoj emancipaciji, gde su žene bile osuđene na te svoje uloge koje imaju. Danas im je sve dato, ali fundamentalno se ništa nije promenilo. Samo taj osjećaj da žene mogu da rade sve te stvari, neke rade, ali uglavnom ne rade. Uglavnom je ista neka životna podela kao što je i prirodna, mislim. Dobro, zavisi, kažem opet, zavisi od društva, zavisi od kulture u društvu, zavisi od stepena obrazovanosti, zavisi od zdravstvene, od različitih sistema podrške, znaš,
ipak ceo sistem mora da bude, ipak cela stvar mora bude sistemski jeste podržana, nameštena, da bi ovo moglo da funkcioniše. Da bi moglo da funkcioniše, da bi mogli da izađemo, znaš, jer sad da ne ulazimo mi da ne ulazimo u političke teme toliko. Nećemo. Nemojmo to. Ali mi, recimo, da se vratimo opet na tebe i u ovoj fazi stvaralaštva. Zanimljivo je da u realnoj priči se prvi put oprobaj kao reditelj. Mm-hmm. Ali to zaista prvi ono jest, da si, znači nisi nikakve nikada rediteljske zahvate ne, imao ništa. Nikada ranije. Ne. Znači, ni u kom pogledu, nije ništa. Znači, prvi put. Kako taj proces izgleda? U smislu, sad ću ja da radim ovo. Sigurno nije preko noći. Ima neku evoluciju, verovatno. Jo, brate, znaš šta, to je, da kažem, jedna životna odluka koja, mislim, u tom nekom smislu, sad ću ja da režiram, ali stvari u tome kako sam ja tome prišao. Shvatio sam da ako se latim tog posla, da neću moći da radim sve paralelno. Mm-hmm. Ja sam uzeo 2 godine neplaćenog u pozorištu, ja sam zamrzao svoj status tamo, izašao sam iz svih predstava, da bi mogao na pravi način, unutar svojih kapaciteta, da se posvetim tome, jer sam skapirao, da mi ovo sada prilika da uradim nešto što sam zapravo verovatno dugo želeo, ali nisam imao ni snage da zapravo to kažem javno, da sebi to kažem i da se onda upustim u to. Mm. Zašto? Zato što je prilično komplikovan proces i to sam shvatio kada u isto vreme i praviš film ili seriju, glumiš, pišeš, produciraš, to su te uloge su usmerene jedne protiv druge. I onda moraš da obaviš puno posla. Dakle, moraš da napišeš dobro scenariju, da znaš šta hoćeš. Onda, kao reditelj, moraš da vidiš da li ti to nekako sve funkcioniše. Onda, kao producent, sa saradnicima, naravno, da vidiš da li se uklapamo u tu sve što smo smislili i onda posle to realizujem na snimanju. Ali ja kao reditelj moram da sam smislio sve kadrove, da sam vidio kako ćemo ovu scenu da uradimo, šta mi je važno u ovoj sceni. Daleko pre nego sad ja sam došao na snimanje i kao, ajde da vidimo gde ćemo, stavimo kameru. Šta treba da kažeš? Ne, ja sam bio spreman kao lav. Da. I za to ti treba vreme. Ali pazi, to je opet žrtva jedna, jer kao staviti ceo život on hold u suštini. Jeste. Zahteva ono, jedan posvećenje. Proces. Posvećenost naš zahteva da kao sad ti zapravo to je izbijanje kinti iz džepa. Ti moraš da imaš neku kintu sa strane, da si dovoljno siguran da ako i ovo ode dođavola, ja mogu da nastavim. Da. Znači, to je investicija jedna. Da. Prekidanje... I karijere, mislim, u pozorištu, znaš, i svega. Ja sam izašao iz nekih serija. To je onako bilo... A s druge strane, to jeste jedan čin zrelosti, zato što to znači da moraš da savladaš ono čega svi mi smo patili kad smo bili mladi. Mm-hmm. Kako to Ameri zovu? FOMO. Fear of missing out. Aha. Ti stalno imaš strah da ćeš... Ako ja napravim pauzu 2 godine... Propustio sam svašta, prilike, gomilu stvari, zaboravit će me ovo ili ono, i onda u tom strahu da ti ne ispustiš nešto, ti si stalno u mašini. Da. Stalno u mašini. Čudno sam se jako osjećao kad sam to uradio, kad sam povukao ručno, jako mi je bilo čudno što nisam igrao pozorište, jer 25 godina igram skoro svako veče, ali dobio sam neki, čini mi se, novi kvalitet, malo sam se smirio, uzeo sam da vidim šta mi je važno. Kapiraš da mi je to važno sada, da imam sad to da uradim najbolje što mogu i ništa me ne sprečava. A čekaj, jesi imao taj moment kad si doneo odluku da izađeš i onda si mora da recimo pozoveš milion brojeva telefona, onda ljudi ti pokažu razumevanje manje ili više, to sad traje nekoliko dana, nedelju dana. To je jedno mesec dana. Znaš, i onda prođe prvih mesec dana i onda imaš oni prvi dan, lego si da spavaš, ustao si sutradan ujutru i dan je... Ne, pičila me anksioznost u tom periodu žešće, zato što sam donosio neke ola. Nisam klinac, to sada već imam u tom trenutku 40 godina, 41 godinu. I kao, brate moj, da li sam se zajebao, jebote, da li kao, koji će mi ovo đavo? Gledam kolege, uživaju, snimaju serije do jaja, peglaju predstave, uživaju, ja sam ono zaboden u ovo. Međutim, to je nešto što sam ja morao da uradim. Morao sam to da uradim. I to je to. I to je tačno ta faza životna kad ti moraš da staneš. Da, volim. I da vidimo kako ćemo sad. Moraš da prestaneš da rešavaš stvari kako ti dolaze, nego da se odmakneš i da vidiš i da ga napadneš, ti da ga napadneš, ne stvari tebe da napadaju, nego da ga ti zabodeš. Da.
Dobro je, mislim, izbudljivo je. Da, i onda sedneš i kao počneš da pišeš. Kako proces pisanja izgleda? Ja sam imao sreću zato što sam imao Vladu Simića pored sebe i kasnije Marka Manojlovića, gde smo mi kroz ceo taj proces, i tu sam shvatio da jako volim taj proces. Zato što je to, pre svega, pronalaženje tih ortaka s kojima ćeš pisati, ili žena, mislim, sve jedno. I to je jedno jako, ono, ozbiljno zbližavanje na više nivoa i zajednički rad. I to je jak. Mi imamo, ono, mi sedimo isto ovako za stolom, kancelari, kenjamo, pišemo, imamo 1000 referenci. Druženje iz tog jako pozitivnog, ono, kako bih rekao, nastojanja da se napravi nešto, dešava se nešto što je stvarno, meni barem, jako uzbudljivo. Jer od same te ideje do papira, do realizacije, montaže i onda prikazivanja, to je fantastičan ono put koji je kao... Super mi je u tom procesu zato što on ima više etapa realizacije. Što imaš prvi wow u onog momenta kada je napisano. Ko jebote vidi, napisali smo. Ko vidi od naš kao listovi, kao tu je kao... Koliko smo mi smo proizveli, to je 20 epizoda, svaka epizoda ima po 50 strana. Vidi koliko je to strano. Da. 20 puta 50. Nemoj li opet me terate da množim i sabiram. U prelaškoj epizodi sam isto sabirao nešto pogrešno. Ali hoću ti kažem da nekako se osjetiš dobro nakon svega toga, da taj rad nije uzalud, da je to viđeno, da je to publika gledala, da si se ložio, brate, na to. Meni je najvažnije da se ložim, druže moj. Ovo, ja nisam ušao u ovaj posao, kako ti kažem, da bi ne znam šta uradio. To je ono čemu, što negde čini mi se sa svim ljudima kad razgovaram, provejava kao večita tema. Matori. Moraš da se ložiš. Pa zašto sam ja i svirao tolke godine i drljo te gitare i nastupo? Ložim se, brate, volim, gotivno je. Da. Tačka, kraj. Decit, razumeš? I kad to ono počneš da kapreže, to šljaka, čao, brate. A onda ide druga faza realizacije. Kao, jebote, našli smo pare. Ne, pare mora da govoriš ranije. Da. Mislim, u smislu, kako ti kažem, da ti znaš da li koliko ćeš to da radi. Koliko ti taj proces ono bio strani ili poznat? Pa ili... komplikovano je bilo... Ti si bio i producent, jel' tako? Jeste, jeste. Komplikovano je bilo za film. Imao sam sreću da RTS stvarno prepoznao tu ideju koju sam ja izložio. I onda sam nekako snimio i film i prvih 5 epizoda serije. To sam ja zajedno snimio ceo taj blok i onda smo napravili pauzu, napisali smo drugih 5 epizoda. Drugih 5 epizoda je režirao Vlada Tagić, koji je režirao Jutro će promeniti svet, između ostalih reditelja. I nekako, kad se to skupilo, to je nekako proradilo, razumiješ? Ceo to putovanje od tih godinu dana ili 2 godine je bilo blesavo. I onda kreće korona, čoveče. Ujebote, da, kreće korona. Potpuno smo zaboravili na COVID. Film je krenuo, završio bioskope, dobro smo uradili, negde oko 80.000 gledalaca je pogledalo u domaćim bioskopima, što je bilo okej, i onda kreće korona. I kao, brate, šta se sad dešava? I puštaju seriju za vreme korone koja je razvalila. To je zato što su svi bili gajbi, morali su da gledaju, razumeš? Da, tražili su sadržaj. Tako je. I kao idemo dalje, kao idemo drugu sezonu. I onda smo za vreme korone pisali tu drugu sezonu, koja isto bilo blesavo, zato što to osjećanje u koje smo mi pisali tu drugu sezonu nije bilo redovno, mislim. Da. Sedeli smo s maskama, ovi su se razboljevali. Ma ne, brate, katastrofa. Jebi ga, brate. Da. Šta da radiš? Ali to je sad opet jedan novi nivo izazova. Zato izvini što te prekidam. Reci. I onda je došlo snimanje druge sezone usred korone. Kad je počelo snimanje drugih sezona? Prošlog septembra. Prošlog septembra, da. I ja sam se odmah na početku razboleo. Pred tačno godinu dana jebote. Da. Ja sam se odmah razboleo i odmah korona me sašila. Naravno, vakcinisan sam bio, ali me razvalilo. I onda kad smo ušli u snimanje, su se razboleli razni ljudi. Mm. Direktor fotografije, jedan reditelj, drugar, ma mislim, brate moj, ono ratno, ne znaš šta... Ja znaš da sam ja i dalje COVID devica. Čuti, pusti, ne treba ti to. Znam, ne treba, nego prosto sve manje ljudi koje znam, koji nisu nikad fasovali COVID. A mi smo, eto, jer kad smo počinjeli podcast da snimamo, snimali smo ga na gajbi, znaš, ono, baš u našem dnevnoj sobi. I onda s detetom i sve, i kad goti dolaze ljudi... Frka je. Pa, znaš, imali smo one PCR, ne PCR, nego one antigenske testove na gajbi, stalno smo se testirali. Kad god neko šmrcne nešto, dete pokupi u vrtiću, PCR-ove, svi radimo, cela ekipa, svi radimo. Toke smo pare bacili na PCR-ove, samo mi smo mogli da snimamo. I zaista smo se redovno testirali. Kako je izgledao COVID protokol na snimanje? Kako je izgledao? Pa, brate moj. Opiši mi. Najstrašnije. Najluđe je bilo kad smo snimali ovu seriju,
odmah čim su nas otvorili, porodica, ono, Sloba Milošević i Mira Marković. Genijalni Isaković. Da, ja sam tu igrao Baneta Ivkovića, njegovu desnu ruku u tom trenutku i kao krećemo odmah kako su nas pustili. Znači kad su dozvorili tamo nekom aprilu, maju, junu, ne mogu da se setim više, sve mi se pomešalo. Jako je bilo neprijatno. Paranoja. Niko neće da uđe u dvoplan, jebate. Da, da, znaš, da. Svako stoji malo razmaknut na snimanju i kao, kao treba snijemo dvoplan, svi se izmačinju. Ne, zajebano, jebate, pičku mate. Da, mislim, što tiče našeg posla, pozorišta, ne rade. Ja sam mislio da, da će ikad bilo šta da se desi, zašto? Da. Ali neprijatno, jako je bilo neprijatno vreme, jer smo morali da radimo uprko svemu. Mm. Ali onda kad sam preležao, bio sam u fazonu, ajmo idemo da rolamo, cepamo dalje, ali mnogi nisu, mnogi su nagrabusili, mislim, da. Nije jednostavno. Kad tražiš lovu za takav projekt, jel moraš prvo da imaš snimljen pilot? Ili Ne. Ne, ja sam imao sreće sa ovom prvom sezonom i RTS-om, zato što ja sam imao scenariju za film koji smo raspisali za 5 epizoda i napisali smo sinopsise za još 5 epizoda. Tako da su oni to sve videli. Na osnovu sinopsisa. Tako je. Da. Ajmo, oni su rekli, ajmo da radimo. Tako da sam ja imao neku inicijalnu lovu od filmskog centra koja je ono jako mala. I s tim, zato sam ja i krenuo to da radim. Ne možeš da snimiš film. Da. Mi kad dobijamo lovo odavde, nemaš dovoljno da snimiš film. I onda se ima sreće, korak po korak, i to se desilo. Ali dopada mi se sada to, nekako serije su novi filmovi. Jest, naravno. Dopada mi se činjenica da sada kroz nekako sve se ubrzalo, hiperkonzumerizam, jel te, da. Na mnogo nivoa, inflacija sadržaja, spot kultura, kultura kratkog, brzog i neretko glupog, ovaj, nekako, naš, i nekako se dešava da u tom brzom smenjivanju trendova naučeni smo kao kratki format i ovo, ono, nema, ko će sad da ne da gleda seriju. Ne, da gleda kao film 2,5 sata, znaš. Yes. Ali odjednom sedneš i binžuješ sezonu od 10-15 sati, znaš. Yes. I, ali s druge strane, činjenica se to desilo, jer nekako seriju pretvorilo, počeli smo serije da gledamo i radimo kao filmove. Yes. Svaka epizoda je kao film, yes, ali ti daje prosto da razviješ likove. Da, yes, razviješ te nijanse odnosa, situacija. Yes. Da, naš... A kako da ne, evo, pa to, meni se to desilo sa onom serijom Bijelinom, Senke nad Balkanom. Mm-hmm. Jer sam tu igrao tog Kaludžera. Nekog negativca, da, koji u filmu bi mogao da ima dve scene. Da. Razumeš, a ovde u ovih 20 epizoda, jer ti u serijskom programu imaš prostora da prikažeš stvari u sivoj zoni, koja je najuzbudljivija, jer u filmu nemaš. Mislim, imaš, ali ako se pobavi, ali uglavnom je crno-belo, ovaj dobar i ovaj loš, šta hoće ovaj lik i tako dalje, i tako dalje. A u serijama mi imamo prostora to da radimo. I da pišemo, i da smišljamo, i da igramo tu paletu različitih, kako bih rekao, ono likova koji sa jedne strane treba da bude negativan, ali onda pokazuješ njegovu dobru stranu. Pa čak i Kevin Spacey u House of Cards. Da. Ono, jedan od najvećih demona ikada, jel me razumeš? Ali s druge strane, pošto on glavni junak, da, ti stalno pokušaš da pronađeš njemu opravdanje. Znaš što se meni dopada kod House of Cards? I to sam pričao sa tako nekim prijateljima. Prva sezona je zapravo nešto najbolje na svijetu. Yes. Zato što je rađena jedan kroz jedan Richard III Šekspirov. I otvara ga, ima taj uvodni solilokvi, naš, i ima razbijanje odmah to četvrtog odmah, zida. On govori kao testimonijale publiku. Znači, uvlači publiku konspirativan odnos. To je kao monolog. Tako je. Izađe, kaže odmah publici ide, ja sam u problemu. Imam tako je. I on pokušava, kao što tada Richard Glostera, koji hoće da postane kralj Richard III, ovaj hoće da postane predsednik. Bukvalno gledaš Šekspirovog Richarda III, jedan kroz jedan, maestralno urađeno. I ono što je najveća lepota kod toga, to je i Nikola Milošević pisao o tome, to je ta paradoksalnost, privlačnost i negativnog junaka. Svakako. Jer ti kad tom negativnom junaku daš te slojeve, dobija ljudsku dimenziju i razumeš njegove motive. I kao okej. Okay. I on stvara... Kao Succession isto. Mislim. Ideje, kako serija, reci. To je jedna od najboljih serija. Mislim, to je po meni takav presek savremenog društva. Ne u tim nekim, ne znam, ali u osjećaju, tim odnosima, u beskrupuloznosti, u duhovitosti, da, u sarkazmu, u mraku koji on ima. U popularnoj kulturi. Obožavam. Kako je? I recimo, i to je isto primer serije
koji ono moraš da i daš vreme da se likovi razviju. Kako ne? Moraš da i daš taj buffer ono. Naravno. Znaš, to je sad samo. Ne, ali gledaj ta ekipa koja je napravila ta, mislim taj Succession. I muzika ta za špicu mi je genijalna. Jeste. To je taj Adam McKay koji je jako zanimljivi reditelj i producent i svašta iz njegove, da kažem, kuhinje izašlo. To su novi tipovi koji kapiraju stvari malo drugačije, znaš, i postavljaju pitanja tamo koje, znaš, kao stavljaju likove u najjezivije situacije i oni veruju da će oni biti simpatični i da ćemo mi ih voleti. Mi stvarno, ja volim. Ja ne znam da li mi je draži Brian Cox ili ne znam, zato što ta količina prostora koja je dato za te junake ima vremena da se oni razviju i da dobijemo razne perspektive tih junaka. Ali u filmskom sadržaju mi nemamo prostora za to. Tako je. I ono što mi se dopada kod tih junaka, što ti možeš njih da uzdigneš, i da ih spustiš, da ih baciš dole, da ljosnu, ali onda mogu ponovo da dođu, onako, da imaš tu katarzu, to pročišćenje, tu promenu, transformaciju, metamorfozu. Kao... Ali to je dobro pisanje. Mm. Jer, u savremenim serijama najvažnije je pisanje, u smislu reči na papiru. E, koliko posvećuješ pažnje i da li uopšte, mislim, na koji način ono... doslednosti likova, u smislu motivacije za postupak. Kako da li je psihološki motivisano dobro da on to radi i da to ono ide uz njega, da ima smisla sa njime, znaš, da bude ono organski nekako. Jest, na koji, znaš, imate neki sistem kontrole toga, kako sad vi, kako ide to dobacivanje loptice kada pričate o tim stvarima? Pa, najvažnija stvar je bila, koja se desila u prvoj sezoni, da smo mi postavili te junake i čini mi se da je onda išlo sve nekako mnogo lakše, jer smo imali glumce koji su bili ti likovi. Onda smo naravno stalno zamišljali kako će da igra, ne znam, Cile, Četko, Nina, Milica, ja... Katarina Gojković, sve smo stavljali u te neke realne okvire koje smo imali i nekako je išlo dobro. Dobro je išlo, znaš, i nekako se otvaralo. Druga sezona, kao drugi album, brate. Kriza drugog albuma. Ja, matori, to je ozbiljan zahvat, ali čini mi se da smo ga dobro... U kom smeru će se kretati zapravo, pošto bilo je ono, sad treba da... Evo, da li malo, će da ode, dere, da li spoiler, će da ostane... Spoiler alert, da. Ali... Oće u traileru se saznati. A Veljko je otišao 3 godine na Kamčatki. Otišao ipak. I velika je zvezda. Je li poveo ćerku? Nije, ostale naravno sa mamama. Nije mogao da je povede. Međutim, u prvoj sceni mu javljaju da mu umro ćale. Mm. Znači, stvari se dodatno komplikuju. I to je baš, kako ti kažem, veliki događaj u njegovom životu, on se vraća. Naravno da obavi sad sve to. Posle 3 godine, manje više nije ni dolazio. Dolazio je po 1-2 dana i shvata da su stvari potpuno promenile svoje ranije obličije, da odnosi više nisu takvi, da su svi u problemima i kreće haos. Haos, da. Jel on sad, otac mu ostavi neku poruku, video poruku, testament mu ostavio, gde mu je rekao da ne radi. Ma, mislim, vidjet ćeš. Jako je uzbudljivo i vrlo introspektivna stvar. Da. Baš ovo o čemu smo pričali. To. Ja kao sad... Ti u odnosu na svoje dete, tvoji roditelji u odnosu na tebe, kao kojim putem da krenem, da li radim pravu stvar. Da. A sve kao funny, sve kao jako duhovito, a u stvari nije. Znaš, meni je, ono, gledam, najveći strah sad generacijski, posmatrano recimo u odnosu roditelji i dece, je da što se deca sada suočavaju sa jednim svetom koji je nov. Novi u smislu ne postoji generacijsko znanje. Tako je. I iskustvo, i iskustvo na osnovu kojeg bismo mogli da kalkulišemo, da se orijentišemo i da kao preneseš neki savet jer i nama je novo. Tako je. Znaš, tako i kao od digitalnog od tehnologija, znači društvenih mreža, prirode, dinamike odnosa, fragmentiranih odnosa, sveta koje je bukvalno kao na dlanu, brzine, promena stvari. Ne stigneš bre da se navikneš. Sve je prošlo je, brate, već. Ma kakvi. Ja sam bio ubeđen kao bit ću ja, znaš, ono, cool ćale koji će, znaš, šta, ja već me TikTok, ono, gađa iznad glave, ono, znaš, ne... Ja ne znam šta je taj TikTok, ga nema. Mislim, znam šta je, ali i ono, ne znam uopšte kako to funkcioniše. A to je ono, kao stvar, kao veće od svega.
Brate moj, već smo dinosaurusi. Već smo čaulina, brate. Već smo dinosaurusi, razumeš? Da, u redu je to, da ti kažem, pa okay, i treba da bude. A, naravno, čovječe, nego nas je malo stiglo ranije. Ja sam mislio da ću sa svim ovim znanjem koji sam se potkrepljivao, ono, da, da, 30 godina o savremnoj kulturi, kako ti kažemo, širokom poznavanju raznih stvari, od muzike, filma, naravno, dobro, sad serije kao pod filma, da, književnosti, umetnosti, sporta. Da. Nema veze. Evo, imamo internet, saznaš sve o svemu. Da, ali nekako, ono što sam skapirao u svemu tome jeste da, s jedne strane, ono je osjećaj praznine koji ostane, što mi smo rastavili to neko analogno vreme, nazovi ga tako. Kultura sva je zahtevala dva ključna elementa. Trud i vreme. Neophodno je bilo da investiraš trud i da investiraš vreme da bi ti došao do nečega. Nisu informacije bile lako dostupne. Ne. Znači, ono, sad da ne ulazimo u eksplikaciju toga, da ne bismo uzeli previše vremena, ali je bilo to neophodno. Možeš da ustaneš, da se obučeš, zapertlaš, iziš iz kuće. Da odeš do skaca. Da odeš, da listaš te albume, da ne znam, kupuješ te časopise da bi saznaš te... Video klub, da sediš, da gledaš hiljadu stvari koje su došle. Ali to je okej. Okay, ali, i onda odjednom sav taj trud. Nema veze. Samo uzmeš sve ovako i baciš u kantu za đubre, jer digitalno vreme je reklo klik, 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 ko te jebe, burazeru, yes, sve što svoje više nije važno. Ali, znaš šta, iskreno, znaš, kad te neko pitaš šta je sad život, šta je, u stvari to je radost življanja ili zapravo radost tog vremena koje si ti posvetio da to saznaš. Da, e, to je. I prepoznavanje istomišljenika, istih ljudi koji su takođe puno vremena utrošili na sviranje gitare, na gledanje filmova iz videoklubova na različitim mestima gde smo pronalazili najneverovatnije stvari. To je činio moj život i zbog toga sam ja radostan. Znaš, iako ti u današnje vreme možeš da pogledaš, da, ne znam, celog De Palmu, Carpentera, šta god, da, da, mislim da ga, aha, nađeš, a ja sam, da, to skupljao, ne znam, ovo smo gledali ovde, ono smo presnimavali, onda smo imali ovo. Sad mi je bio Aca Šok Koridor, baš smo o tome pričali. To mi je brat od tete. Da, rekao si mi to, da, meni je to, nisam imao pojma. Mi smo bliski ovi rođaci, odrasli smo zajedno. Znači, familijarno osvajate prostor ovde. Da, da, dan za danom. Da, i on je baš govorio o tome, znači, to, njemu je ta kultura, ono, VHS-a i to. Baš smo se radovali, razumeš, pa onda stigne neki ovaj snimak iz, ono, ne zna se odakle, iz Kine, gde se vidi ovako nešto malo. Ne znamo šta gledamo, razumiješ? Da, da, da. Kao to je, ne znam, Matrix 99, da, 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 to gledamo. Mislim, mnogo smo se radili. Priča koja je to revolucija bila kad se taj film pojavio. Ludnica. To, pa ja mislim, to je bio jedan od onih stvari koja je ugasila TV politiku, čini mi se. Pošto su oni pustili pre premijere taj film za vreme bombardovanja. Jeste. Ali znam da na toj nekoj prvoj verziji piratskoj koju sam gledao, Neo se nije zvao Neo, nego se zvao Leo. Stvarno? Da. Nije ja Neo, ne znam. Neo, nego Leo. Kao, matori, kao, ne, blesao, čovječe, ništa nismo znali šta se dešava, nisam video ništa, ili sve zeleno. Da, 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 da. Drama. To je ono, nagađanje šta se dešava na snimku. Jako zanimljivo. Ovi popularni koji su bili izlizivani. Zato što u to vreme nije bilo mogućnosti, bioskopa nije bilo, da, to je jedini kasete način na čekanje, sećaš, ono, bude spisak, pa si, ne znam, 12. na čekanju kad vrate film. Slušaj, ja sam jedno vreme živao u Moskvi, 2 godine, tamo sam završio gimnaziju. To sam teo ti pitati. Ali ja sam, pošto je bilo puno naših u, kako se zove... Koji je to period? Od 92. do 95. Si živao u Moskvi. 93. do 95. Da. I bilo je puno našeg sveta koji je živeo tamo. I taj jedan moj drug, koji je u Beogradu imao jedan videoklub, da, da, on je otvorio ispostavu u Moskvi. Mm-hmm. Naših filmova sa našim titlovima. Wow. I ja sam više puta prenosio te kasete iz Beograda, wow, za Moskvu. I mogao sam besplatno da ih gledam. Koliko kaseta bude nosiš ono? Pa ne znam, jedno desetak, pa oni to onda one presnimaju, matori. To su bili zahvati, razumiješ? Šta si gledao to vreme najviše? Pa šta si, ja sam sve gledao, stvari u tome što ono, kako ti kažem, filmska industrija ono, bila jako dobra. Znaš, ne znam, od Ebola Ferrare, prljavog poručnika tih 90-ih. Razumeš to? Harvey Keitel, beš. Da. Udilo, bilo je naj ono, pojavio se Tarantino malo kasnije. Bilo je dobro, baš je to ono bilo. To je baš ludo ozbiljno vreme. Znaš,
I onda smo gledali i dosta i evropskog filma, onda je bilo tih tipova koji su snimali i u Americi te neke, da kažemo, evropske filmove. Bilo je jako uzbudljivo, svašta, mislim, ceo život mi je protkan to kao... Kako ti je izgledao taj period u života u Rusiji, ono? Mislim, govoriš ruski? Na, konečno, da. Strava, čoveče. Što pa ruski možda pa govoriti. Ej, možda, čoveče, da. To je ono ludilo. I ti i Vranković ste mi ono tu, pošto i on žive u Moskvi. No, normalno, da. A ti si došao... Ti si dva do... goda, 92-a, 95-a goda u Moskvi tamo, zakončio gimnaziju, da. I to si bio u Moskvi, ono, to je post-sovjetskoj, jel te, nakon pada zidan, vrlo brzo, znači. Čudno je to bilo vreme. To me zanima. Tell me more about it. Znaš kako čudno je bilo, zato što je nekako cela... Gde si bio u Moskvi zapravo? U Moskvi, bio sam na Leninskom Leninski prospekt, tjeper, a potom Balša Prislavska. Menjao sam dve adrese tokom, mama imala posla tamo i ta 92. nije bila gotivna ovde i njoj se otvorilo tamo i povela je mene tamo da... Šta je radila tamo? Ona je bila advokat, imali su neke građevinske... firme koji su davde ljude, arhitekte, pošto se u tom tada krenula Moskva da se gradi. Da. I ono, to su krenuli prvi oligarci, ja se pojavljaju. I onda sam prvo bio u američkoj školi godinu dana i bilo mi dosadno jako, zato što sam sedeo sa tim nekim strancima isto, a zanimali su me Rusi, jer ono, ludilo, znaš, kakav narod, generacija, pre svega da se upoznamo, imamo šta se dešava, razumeš, tamo ja sam prešao najbližu, ono, kako se zove ovu školu, aha, kao... ono, prva škola, da. Dobar dan, prva škola pored kuće, to je neka bila gimnazija, i to je to, brate moji. Da. Živeo sam sa njima, upoznao sam ih sve, upoznao sam puno našeg sveta. Čekaj, koje tada ti, ti nisi govorio ruski, ne, znači ne, ti si prvi po godinu dana... Za ti godinu dana sam ja naučio. Dovoljno kao tako da možeš da kreneš u školu. Da. Kakav je trip bio, ono, kao dolazim u odeljenje u Moskvi... Sa Rusima. Čudno sam izgledao, znaš, zato što sam imao kosu dugačku, jer sam tad to nosio... i u tom trenutku se dešavala neka serija Highlander. A, Gorštak, vrate. Gorštak. Kako se zove? Christopher Lambert? Ne, to je film. To je film. Ima aha. i serija. Aha. Koju ne znam da li se ovde prikazivala, ali to je bilo veliki hit u Rusiji. U tom trenutku. Ja se sećam samo Christopher Lambera iz Gorštaka. To je serija bez veze. There can be only one, vrate. To je to. Genijalan film. On i onaj lovac na potezu. Ja mislim da je to Rasul Malaki režirao taj prvi film. I onda su oni mene zvali Gorjec, kao Gorštak, zato što sam jedin imao dugu kosu. Aha. Rusi su bili, ono, ošišani, svi, ono, kao, izgledao drugačije, ali sam, gotivni su bili, dobro smo se družili, ono, baš se pilo, ono, da. Tada, oni šikaju baš dosta, i ali je zanimljivo upoznati tu generaciju i to 94. 95. u Moskvi, kada je bila perestrojka, gdje je završeno, naravno, bio je Jeljcin pre dolazka, pre Putina. Prilično je se raspadala cela stvar po šavovima, nisu znali šta se dešava. Ali uzbudljivo neko vreme. Ali iskreno ti kažem, jedno sam čekao se vratim u Beograd. Da. I roditelji su planirali da me šibnu dalje u inostranstvo ili u Ameriku ili već ne znam gde. Ali ja sam onda uradio potez gde sam upisao FDU. A ti si šta, prijavio si za FDU iz Rusije? Da, ne, došao sam u maju, njima se ranije završava škola. Aha, okej. Okay. I kao šta ću ovo, ono, ajde vidjet ćemo i upišem akademiju i ostanem ovde. Bez roditeljskog znanja si se prijavio na prijem? Nije, znali su, da. Ali mama iskreno duboko verovala da se toga neće ništa desiti, jel me razumeš? Aha, jasno, jasno. Pošto sam bio jako nestalan, ništa nisam uradio do kraja i verovali su da od toga nema ništa. Aha. Jebik. Ali kad ti tamo, ono, međutim. Tako je, brate. I ništa, ostao sam, keva se smorila žešće, jer kao, brate, matori, ono, govoriš dva jezika, perfektno, engleski, ruski, uložili smo kao, cepaj dalje. Investirali smo u tebe, ti si nam investicija koja treba da se vrati. Pa, mislim. Šalim se, ali kao sa sportistima, ne? Pa ne, ali jeste, znaš, jer mogao sam, ono, whatever. Da, da, da. I onda sam ja izabrao to i... Prvi put od kad sam upisao, prvi put u životu sam počeo zaista nešto ozbiljno da radim. Jer do tada ništa nisam. Osnovna škola, zaboravio, srednja škola, nisam ni išao manje više. Mm. Ništa me nije zanimalo. Puno me stvari zanimalo, ali ništa nisam radio do kraja. Da. I onda sam se izgleda pronašao,
na klasi kod profesora Predraga Bajčetića i ozbiljno sam krenuo da radim, pa sad to je... Ko je bio s tobom u generaciji? Čudna neka generacija, sa mnom je bila Ljubinka Klarić, Slobodan Kalatinović, Saša Ali, Marko Urošević, Mihajlo Jovanović, Mihajlo Lađevac i Dina Prelević. Mm. Da. Sećam se, Saša Ali, on je imao zapraženu ulogu u Apsolutnih 100, prvom jest. Filmu Srdana Golubovića sa Vukom. Vuku, i mislim da je Vuku to bio, bio prvi film, tako. Da bom. I to je neka I onda sam počeo stvarno to da radim, da se zanimam, da idem u pozorište, da to zaista želim da radim. I nekako je to počelo da daje rezultata i nekako sam se pronašao u tome. Ali vidiš, zanimljivo je kako se zapravo pokazuje kod tebe ta neka čudna konstanta. Da imaš tu vrstu, ono, impulsivnosti, visprenosti, karakternu osobinu, da deluješ kao da si na 100 strana, yes. ali da ni jednu ne završavaš do kraja i da je to često neki motiv, ali kad se ukačiš za nešto... Onda ga do kraja ga sašijem. Da, sašiješ ga do kraja. Znaš, i onda je taman to. Kao gledam te, sreli smo se posle dužeg vremena sad u Sarajevu, jel te? I vidim ti energiju, znaš. I ne odaješ energiju nekoga koji je recimo sposoban sad da sedne i ne znam 10 sati da piše. Da. Isključi sve i da ne, znaš kao. Pa mora. Ali mora tako. I onda mi je baš bilo zanimljivo, rekao, aj baš bih hvala da razgovaram s tom o tome kako se ti svičevi dešavaju. Ja nemam ono zaista disciplinu i koncentraciju da ja lično sam sedim i pišem. Mi sedimo svi zajedno, kenjamo. Gvozden, Đurić, Marko Manolović pišu, ja to s njima sve, onda pišemo notes, radim na dijalogu, ali taj moment, to je možda kada to budem uspeo, da. E onda ću možda nešto će... Onda idu romani. Ne, onda će se nešto drugačije desiti. Razumeš da ja uspem taj neki tok svesti da uspem da ga pretočim u ovaj u pisanje. I stalno sam se izvlačio da ne umem da kucam. Međutim, ispostavilo se da znam. Da. Ako sam koncentrisan dovoljno. Čudan, čovjek može razne stvari. Znaš, čovjek je strašno adaptivno biće. Adaptivno biće i možeš svašta, mislim. Tako da u tom smislu nema prepreke. Samo je da, bitno je da nešto hoćeš, mislim da stvarno želiš, da ti je nekako stalo do toga. Ali ne iz pravih motiva. I onda će se desiti. Ja stvarno verujem da se stvari dešavaju u pravom trenutku. Da. U životu. Mislim, ali moraš da stremiš ka nečemu. Moraš da ga, negde da ga... Mm. Pa, to je isto. Još jedna osobina ljudi koji... I ono tako, znaš, idu na sve strane, jeste da uglavnom ne znaju jasno šta žele. Da, ne znam. Da. Znaju uglavnom šta ne žele, ali ono da imaš cilj kao ovo hoću i da si spreman na žrtvu i da otpada sve drugo, kao viškovi, ono, kao, ne znam, daj neki kliše da lupim. Kao mi je najgori kliše koji mogu da lupim. Kao, recimo, lišće u jesen. Da. I samo si se zabao na jedno i tu ga gađaš. I ono, sve otpada, a ti ideš i kao, znaš, laserski kao pucaš. Ba, znaš šta je fora? Fora u tome što moja pažnja je čudna. Dakle, ja sam se strašno ložio na gitaru. Imam 3 gitare kući, sviram, znam da pevam. Nastupao sam puno. Ali to mi sad više nije. Onda idem pozorište, snažno pozorište. Dobro, pozorište si pevao. Da, jesam, ali onda idem filmovi, serije. Znaš, nekako volim kada imam puno stvari koje mi se dešavaju. Znaš, kad bi bio osuđen na jedno, verovatno bi se smorio. Da. Mora da bude ono diverzitet, barem što se mene lično tiče. Jeste, da, ali... Ja gledam paralelno... ono, 3 NFL utakmice. Mislim, ne znam da li me razumiješ. Jesi fan NFL-a? Naravno, brate. Die Hard. Pa mislim, Die Hard. Moram da ti kažem da sam pre 2 godine komentarisao sa ekipom Tampa Bay, Kansas City Chiefs-e. Mislim... Ja nisam neki ljubitelj sportova sa loptom, generalno. Ozbiljno, ne? Da. Mislim, prosto se ne razumijem u njih dovoljno, ali ono što sam primetio, recimo, kod američkog futbola, jedna stvar koju sam primetio kod američkog fudbala jeste da mi to deluje kao apsolutno televizijski sport. Da. Znači, da je najsavremeniji sport koji Da je to sport koji ako ga gledaš uživo... Verovatno je dosadan. Ja nikad nisam bio na... Ne znam da li je dosadan, ali mislim da ne možeš da vidiš sve te stvari. Ne, prosto, znaš, ono, dešava se nešto... Imaju oni velike skrinove, oni u riranovima puštaju, pošto to pokriva svaku tekmu, pokriva ono 60 kamera. Sve se vidi. Znači, ne može da prođe kao referič, ono, decision je kao pogrešna. Ne, brate, matori. Sve se tu zna šta i kako. Jako uzbudljiv sport. Čini mi se da ljudi u Srbiji to polako
ono, pa, znaš, se navlače. Mislim da to nije već polako, mislim da to traje već neko vreme. Yes. Sećam se, čini mi se, čini mi se, ispravit ćeš me ti verovatno ako, ako grešim, ali čini mi se da sam primetio da, da su se prve na trećem kanalu. Na trećem kanalu, to. Na trećem kanalu. I, znači, to ima sad već 15, ne, skoro 20 godina. Ne, ima više preko 20 godina, znaš. Bilo je, na primjer, jedna utakmica nedeljno, ovaj, koje smo uspevali da gledamo, ali ja kad sam bio u Americi, tamo 90-ih, prvi put bio sam u tom nekom letnjem kampu, sportskom letnjem kampu, gde sam naučio, kako se zove, gde sam igrao American football. U stvari, to je touchball koji se igra sa ovim nekim... Čekaj, bre, polako, ajde sad, sad da, da malo konstruišemo ovo. Prva stvar, vratio si se u maju 95. Da, ne, ja sam 90. prvi put bio u Americi. 1990. Mm. Znači, okej. Okay. Da. Koliko si sad imao godina? Recimo, 14-15 godina. I otišao si, ono, šta? Išao sam, pošto imam porodicu u, u New Yorku, mm-hmm. oni su, ovaj, sad zbog jezika, pošto kažem ti, na tome se insistiralo, smestili smo neki sportski kamp, summer camp, koji je u New Yorku? Upstate New York. Aha, okej. Okay. I to je jako zanimljivo što Amerikanci imaju tu tradiciju da... Kod nas ovaj, se zna da kad je raspust se ide na more. Da. Ali oni ne idu na... Mislim, nije to sad kao sad moramo da idemo na more, nego kad je raspust, deca uglavnom idu u te letnje kampove. Pa po njihovim interesovanjima oni to sada 2, 4, 6 nedelja, sve zavisi koliko dete hoće. Znači, sad iz ugla roditelja samo vidiš kao ari, to siljanje od dece, da, ajde, da, paljba, idemo međutim, mi na more. Međutim, jako je dobro to organizovano. Da. I ja sam to imao, bio sam i u Belgiji i u Engleskoj. U tim kampovima? Da, da, da. Wow. Da. Ali ovo, ne znam, u Engleskoj je bilo čisto učenje jezika, u Belgiji su bili neki licej koji su isto bili za jezika, a ovo je u Americi bilo bukvalno sportski kamp, pošto sam razne sportove prilično dobro radio i ovi su smislili tamo da me smeste i to se zvao neki Timberlake West, koji je fenomenalan neki kamp, koji je upstate New York, to je neka divljina, razumeš, da imaš sportski teren, da imaš ljude koji nas podele ceo kamp u, ono, u crvene i plave, mi se takmičemo tokom dvene, jako uzbudljivo i sve, i divčaci, i devojčici, svi smo zajedno. Mm. I tu sam prvi put ono igrao i bejsbol i kako se zove američki fudbal. Da. Jako uzbudljivo. I bejsbol ima fenomenalna pravila, uzbudljivi za igru. Da, da, tako da razumeš, ovde smo mi šurili fudbal i basket, to je to se znalo. Evo ja sam ovde išao u školu u drinku, ovde naš kraj ovde i meni deca isto. I moj čale išao čak u drinku. Mi smo svi ovde od nekih 200-300 metara već 70 godina, razumiješ? Da, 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 tako da je to jako zabavno. Ali s druge strane, tu sam se zaljubio u ovaj NFL, u stvari američki fudbal, shvatio sam ozbiljno pravila, ali onda nisam, znaš, 90-ih nisam imao prilike to da gledaš. Basket se pojavljivo, to smo uspevali da gledamo te play-offove, ono, Jordan era da, i tako dalje. Nije da, bilo NFL. Tek posljednjih nekih 10 godina je krenulo to, ja presrećam. Da. Ja sam Giants fan, to se zna. Meni je omiljeni quarterback bio Eli Manning, iako su ga mnogi osporavali, ali on je osvojio Super Bowl sa njima. Sada je Daniel Jones trenutno u New York Giantsima, ali vidjet ćemo. Imaju dve pobede u ovoj sezoni, ne znam šta će da se deši. Mislim, Znači, ako sve propadne, imaš karijeru sportskog komentatora, odnosno NFL komentatora. Ma, može šta hoćeš. Mogu to, mogu da sviram na ulici, mogu šta hoćeš. Ja se sećam, imali smo drugara, Saleta, koga smo zvali Zombi, zato što je iz Zambije. Odnosno, njegovi su valjda nešto imali u Zambiji, nemam pojma, i onda su došli, jel te, kada 90. ili kad god, da. Više si nećem koji to godin, ali te neke rane 90. I onda je on nam je donao bejzbol. A, donao je lopticu i donao je loptu, rukavicu i imao je onu jednu bejzbol... Bejzbolku, da. I ostale smo morali ono močuge da koristimo, ali smo imali jednu loptu. Znaš, tu jednu... A ste imali pravu loptu ili ste imali softball, onu veću ili onu manju? Ja sad stvarno ne bih umeo da ti dam odgovor na to pitanje. I ovo sećanje vadim onako iz naftalina. Ono, dobro. Pokušavam da učestvujem u razgovoru o američkim sportovima. I imali smo taj jedan teren u parkiću gde smo igrali koji je okružen zgradama. Dobro. Koji sada su ga nešto, ne znam, ono, izbetonirali, ima kao golove. To, ali tada je to bila samo travuljaga pa, ono, i zemlja. Poljana. Ne. Ali smo strašno morali da vodimo račun o toj loptici, znaš. Pa ne, ako izgubiš čao. Jedina. Pa da, brat.
Jedna jedina i kao zlato je bila. Znaš. Ali zabavno je to kad si klinac dobiješ nešto, nemaš pojma, nikad nisi video, mislim. Da. To istraživanje meni bilo, bilo super, razumeš. Tako da ti američki sportovi počinju da budu globalni, mislim, ali ovaj NFL je stvarno jako veliko uzbuđenje i moj otac to gleda jako pasionirano. Stvarno? Da. On voli Steelers-e i Green Bay. Da. Ne, slažemo se baš oko svega, ali ovaj... Ali delite pasiju, što je dobra je. Stvar, znaš. Gvozden Đurić, pisac mame i tate, jako je veliki fan, on navija za Patriotce, strašno veliki fan. Da, čekaj, jeste imali sad, kad si već pomenuo mama i tata si igraju Rata 2, na Sarajevo Film Festivalu ti si... došao da prezentuješ novu sezonu u okviru ovog serijskog programa. Imali smo premijeru. Imate već neke epizode? Prikazali smo dve epizode. Kreće emitovanje. Ja mislim početkom decembra kreće emitovanje druge sezone. Na RTS-u. Tako je. Odlično, da. Subota, nedelja, 8 uveče, prime time, što je fenomenalno. Ali s druge strane, Sarajevo je tako dobar festival postao, mislim od uvek je bio, ali oni su jedini u regionu skapirali da su televizijske serije nova glavna stvar, jel me razumeš? Da. To su ovo druge godine za redom. Prošle godine smo mi bili nominovani sa prvom sezonom. Mm. Bili smo na toj dodeli. Nismo dobili nagradu ni jednu. U stvari, bila je samo jedna nagrada. Ali sad su uveli dosta nagrade. Jako uzbudljivo, zato što ti kad imaš film, imaš premijeru, vidiš se s tim ljudima. Kad imaš seriju, mi smo to snimili, završili, kreće emitovanje, nisi se više nikad video ni sa kim, razumeš? Da. A ovo je bilo lepo da se prikaže i tako dalje. Da. Je Sarajevo fenomenalan ovaj festival. Kako je izgledala premijera? Bio super, na premijeri, bilo. Naravno, išli su kolegi iz Beograda, baš je bilo uzbudljivo, znaš, nekako puna sala. Ja sam se pitao, brate, ko su ovi ljudi na sred filmskog festivala da ide da gledaju prvu epizodu druge sezone serije, razumeš? Da. Puno u ovoj Cineplexu. Narod aplaudirao, mi se poklonili, imali smo gomili intervjua, svi čekaju iz regiona drugu sezonu. Carske, brate. Sjajno. I upoznao sam basistu Fate No More, brate. Da, bila. S kojim si ti pričao. On je genije. Meni se desilo da neka devojka na ulici je rekla, ne, puštao sam muziku u Gajbi, na primjer, pre 4-5 godina. Gajbi. Da. Sa Malinom. S vremena na vremena i to pusti. Pozdrav za rock'n'roll, razumeš, cepa. Pozdrav za Malinovića. Da. I prilazi jedna ženska, naprimer, dva ujutru, i kaže, ja sam pustio, na primjer, Falling to Pieces od Fate No More, ne znam više šta sam pustio, i ona kao, evo ga na telefonu, kao basista je Fate No More. Rekao, me zezaš? Ne. On je u Beogradu ovde. Znaš, stvarno, ovaj čovjek je izađem napolje, kaže, yes, she told me, you're a great fan, kao, I'm a fan, I'm a director, bla, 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 kaže, kao, I have a industry here, kao, uzima, pravi rakiju odavde. Da. Ja to nisam znao do tada. Da, eno je tamo flaša kod brodića iza, skroz iz ćoška, ne vidiš je možda od lampe. Jebi ga. Tako je, da. Matori, kakav car, brate. I onda sam ga upoznao, i ja rekao, brate, samo da se upoznamo on. Veliko zadovoljstvo, neverovatno koliko on čovjek fasciniran. Koliko ovaj zna. Da. Koliko je dobro jedno ljudsko biće. Genije. Ono, otvoren prema ljudima, hoće svima da pomogne. Znači, on je meni bio otkrovenje kad sam ga upoznao. Kakav kralj. Jadranka me upoznala sa njime kada su imali koncert na Exit festivalu pre... Koji sam ja propustio, ladno nisam bio. Ne mogu da verujem da sam propustio. Sad ljudi znaju zašto su uspeli tako dobro, sviraju Hajde Jano i šta ti ja znam. To ih je sve Bill naučio tamo. Neviđena faca. Ne, ja mu kažem, ti moraš da napišeš knjigu o svojim iskustvima, putovanjima ovde, znaš, jer to što je on ispričao kod mene je samo fragment. Ja sam samo malo gledao, to je bilo... Da. Na Sarajevo Film Festivalu smo... Da, ali koliko si sedeo s njim dugo? Puno, ja sam 2,5 sata, na primjer. Ima sam samo one neke klipove, kratke sam video. Da imaš 2,5 sata celu epizodu, gde on priča kako je on prvi put uopšte došao vam. On je car kupio Trabanta na nekoj turneji u Berlinu. Dobro. 92. tako. I onda je imao ideju da se Trabantom vozi ovuda. I onda je od Berlina u Trabantu došao do Jugoslavije tada. Znaš. I prolazio granicu s vreme sankcija. Bilo rat, ono. Da, i onda je išao Trabantom kroz Srbiju, dole na Kosovo, pa s Kosova do Albanije, pa do Crne Gore, pa došao do barikada na granici sa Hrvatskom, pa ga vratili nazad. Znaš, mislim, on je, pa je dolazio i više puta, više godina, njegove iskustva i upoznavao ljude. Bio u Sarajevu, odmah prvi slobodan dan posle opsade, on igrom slučaja došao u Sarajevo. Znaš, i on ima, mislim da ja ne prepričavam sad, bez veze, ljudi su slušali, nek slušaju epizodu, ali znaš, ono, baš priče su mu neverovatne.
taj spoj ono tih likova pomogao mnogim bendovima ovde isto. Znaš, producirao, ono, od Slovenije do znaš, od Elvisa Jacksona do Kultur Šoka koji su tamo u Sijetlu. Ali maturi, taj Fate No More koji se pojavio tamo 80-ih, kraj 80-ih, taj, oni su te prvi crossover zapravo, da su ga smislili. To kao... Da, to, može se pričati, znaš, crossover, mislim, nekada bih ga ja, ono, smestio bih ga sa Red Hot Chili Peppersima možda, znaš, kao prvi pravi crossover, da je to... Pa moguće, ali ovde je bilo metala, maturi. Da. Oni Judgment Night kad se pojavio... To je bilo kasnije. Da. Kasnije, ali ja ti govorim da imaš... Judgment Night je revolucija. To je revolucija. Ali to je producentska revolucija. Oni su ga smislili, spojili, ukrstili kao evo... A koji su to bendovi? Ono, Ice-T i Slayer. Slayer. Naš, onda je bio Helmet i House of Pain. Fate No More i Buja Tribe. Tako je, da. Another Body Murder. Da. Vatori, reci. Kako je to? Naš, Onyx i Biohazard. Genijalno, brate. To je strašno. A to ljudi nemaju pojma, nije ni bitno. Znaju ljudi, naše generacije znaju. Ne, mi znamo. To je kultni album. Taj album je nama promenio život. Kad sam pustio KST u te, bra, to nastaje pometnje, jel me, razumeš? Da. To je bilo i vreme i Rage-a i svega. Znaš koliko sam se smorio što sad... Otkazali turneju. Jebate. Simo kove, brate. I vi, ja isto. Kove napred u Zagrebu, brate. 17. To je to, pa da. Ja sam bio u fazonu, to je koncert generacije. To je koncert generacije. I još je prijatelj zakazali svadbu, 17, ja sam bio u fuzonu. Nažalost, ne idem na svadbu. Mator, ja sam kupio najstrašnije neke karte napred. Ne smijem da kažem koliko sam ih platio. Znači ono, front seat, brad. Da. Ja i kum. Da. I otkazali turneju ponovo se. Prvo mi je otkazana bila zbog COVID-a. Dobro. I to su isto bilo nešto nenormalno skupe karte. To je 2019-20 kad je već ono to krenulo. I onda je zbog COVID-a to otkazano. I najavili novu turneju. I šta su, mislim su odradili tipa jedan koncert u Londonu. Tako nešto. Ne znam šta se desilo. I otkazali celu... Šta je sa zakonom? Pa kao zdravstveni problemi navodno neki. Koji zdravstveni problemi? Ne znam, nemam pojma. Šta mu je, brat? Ne znam, stvarno. Daj mi da idemo to da pevamo, jel me razumeš, da rokamo je. Smorio sam se kao demon, jel me razumeš. Bio plan da se ide, brat. Da, to je celo, znaš, još kao predgrupa Run the Jewels, bio sam fuzon, to je to. To je to. Odvajaš... Jao, matori, kakav fail. I odvajaš sutradan ceo dan samo da ležiš i da se... Da. To se nama desilo kad smo bili na Depeche Mode-u. A znam tebe, kad su Depeche prvi put dolazili, ti si poludeo bio. Mislim, tvoja žena je radila sa nama, i onda smo... Pa ne, ali upoznali, ja sam imao tu sreću da... Koje to godine, 2007? Ne znam, sve mislim, nemam pojma. Evo sada me pitaš, nemam pojma. Ali znam da sam se upoznao sa pokojnim Flečom. S njim sam čak išao i na večeru, čoveč. Ma idi, bre, čoveč. To je, ja sam starstruck što se tiče te muzike... Da, ne vredi, to su moje. Ja dobro sećam, ali taj prvi koncert koji trebalo se desiti, to su ljudi poludeli. To je bilo isto otkazano. To je bilo otkazano i onda je to bilo, znam da su ono masovna depresija. Jest. Znači poludeli svi. Meni se desilo da smo gledali Depeche Mode 2001. godine u Budimpešti, znači kad su pale sankcije, ono odmah posle bombardovanja, ono već kao... Pao sloba, Exciter turneja, ja, kum, dva kuma, idemo u Peštu na CERT, razumeš? Mi stižemo u Budimpeštu, to je bio 11. september. Zvoni telefon, mama me zove, se javiš u roamingu, pa to ono, pa ne znam šta, vidim, zove me sedmi put. Da. Šta je bilo, mama, ušli smo već u Budimpeštu. Kaže, krenuo je treći svetski rat. Kažem, šta je bilo? Napad na New York. A, ti si tad išao, September 11. Eto, još jedan september, čovječ. Ja kao, wake me up when September ends. Aha, da, to su ovi Green Day. Green Day. Kaže, šta se dešava? Mi ulazimo u Budimpeštu, nemam interneta, nemam matori. 2001. prijatelj. Da. Ulazimo, znaš, da li je sve u redu? Dolazimo do prodavnice televizora, majke mi. Na onim ekranima... Kao na filmu, u izlogu brate, gledaš, da. Padaju ove zgrade, brate. A mi se pitamo, brate, da će biti koncert. Što je dobro kad si mlad, I mi dolazimo, da li će biti koncert, ali kao, ne znam, znaš, da li da se vratimo nazad odmah za Beograd, da li će krenuti treći svet? I kao, bio je sutra koncert, bila je kiša sve vreme, bilo je spektakularno. Ima nečega kada gledaš bend koji voliš prvi put na masovnom koncertu i pada kiša. Ludilo, brate. Meni je to bilo sa Slayerom. Jel da? Gde si ih zabao? Pa na Exitu.
Kasnili su, kasni kiša ceo dan, provala oblaka, ne kišica, provala oblaka. Da, zalivanje. Ti na main stage-u u blatu do kolena. Carski. Do kolena u blatu. I oni izlaze, posjeće, a znaš, prvi put u Srbiji, a metal publika, znaš, to je najzahvalnija publika. Kako, evo sad sam se naježio kad setim. Brate! Oni izlaze na binu, pada kiša, oni kreću Raining Blood. Poludeli. Slušaj, svi. Ja sad ću ti ispričati, to niko ne zna. Zapalit će, otac neće provoditi. Ajde. Slušaj, brate. Zaboravio sam pljug. Nije, evo je. Pazi ovo. Metallica dolazi prvi put u Beograd. Sećam se, bio sam tu. I upoznao sam Hetfielda. Brate, ja i Kun smo ušli na stadion u 2:30. Mm, da, sećam se tada, ko uđe ranije je dobio one... Smo dobili ovo. Da. Bio na štangli. Metallica, moj drugar. Tad je Tumbas bio popularno na TV-u. Debra. I uvatio sam trzalicu Jamesa Hetfielda, koju sam kasnije poneo kad sam se upoznao sa njim i sa celom ekipom kad su bili zadnji put na Ušću. Bili su na Belgrade Calling, tako nešto. Ne znam. Tako mi se zvao, da, bi. Ja sam bio promoter. Oni Machine Head i to. Ja sam promoter koncerta bio. Da. Jadranka je tad radila tamo sa njima, Jadranka VG Heavy, jeste. Matori, ja njemu pokažem trzalicu koju sam uzao pre 7-8 godina. Kaže, ne mogu da verujem. Kaže, da si to, ja sam bio kao Francito, napred. Ne. Jako dobro. Ne, ti koncerti su jako uzbudljivi. Ja sam ih razne. Pa to su koncerti koji su nas penjali. Znači. Da, brate. Onda kad sam zabao Pearl Jam u Zagrebu, to je bilo genijalno. Onda sam ih posle gledao u Rimu pred COVID. Na Olympic stadionu. Da. Užasno uzbudljivo. To su ono posebni događaji, znaš, ono, koje ti ostaju za ovak. Naprimjer, gledao sam Henry Rollinsa u Moskvi, jebo. Ja Black Henry Flag, da, ali možda zamisliti. Da. Brate moj. Da, ja sam gledao Henry Rollinsa, ne Black Flag, nego Henry Rollinsa. Solo bio je na Exitu. To je jedan od prvih Exita. Neka, da. 2002. Mm. Treća, više nemam pojma. To su sa sve tako davne godine. Ne, a to meni se sve pomešalo. 2000. Nemam pojma više. Da. Ali svašta sam zabao, ono uživo. Gledao sam, na primjer, Michael Jacksona u Moskvi. Ej, nemoj da zajebaš. Da, 93. Wow. Na Lužnikiju. Padala je kiša, matori, to je kraj septembra. Preselo me. Znaš što je zanimljivo bilo? On je u to vreme tad bio vlasnik prava za Beatles-e. Hmm. Jao, jeste, da. Oni su imali neki... On je zezno McCartney. Oni su imali neki beef, oni zajebo, McCartney su sve što... Zajebo ga je. Ali ko je to? To je ono, ko je to moment? Kao, znači, toliko si moćan. Kupio je prava, bre. Bio vlasnik prava Beatles-ova. I najsrećniji sam u stvari bio, pošto nisam nešto njega voleo nikada, ali smo morali da idemo da kao jebi ga, kao Michael Jackson, nimo šta. Ajde, to je Dangerous turneja. Ajde, rekao da vidimo šta se tu deša. Brate, sa ogromnih, to je Sony, on je Sony bio manekin, tu su neki zvučnici, ne možeš da razumeš šta je. Sve vreme su pičili Beatlesi. Ja sam toliko bio srećen. Nikad na takvom ozvučenju nikad nisam slušao Beatles. Da. Pustili su celu diskografiju, ali naravno kasnije jedno 3 sata, ali me razumiješ? Da. To je bilo jako dobro. Iz raznih nekih koncerta, ne mogu više da se setim. A gledao sam Strokes u Njujorku, naprimjer. Wow, da, to je... Vodio sam to Sergija, je... to je napisao u knjizi, da sam ga vodio na Strokes. Razne stvari. Nećem se da sam pročitao te ideje. Jeste. On je toliko priča sabio u to stovarište da zaboravio sam pola. Strokesi su recimo bili taj talas. To je kad su se pojavili Killersi, Franz Ferdinand, Strokesi. Strokesi su čini mi se bili dobri, prvi tog prvi talasa i to je bila, to se pokazuje, to je bio poslednji talas u kojem ti si imao moć muzičkog medija. NME magazin je zapravo njih promovisao, izbio. I to oni, više stalo i nema više. I oni su bili prvi, ono poslednji, to je poslednji kao neki talas te indie muzike, nazovimo je. Koja je postala mainstream zahvaljujući NME magazinu. Strokesi su bili prvi, on su krenuli drugi, bili su oni Baby Shamblesi, bili su... Killersi su se pojavili, Coldplay se tad pojavio. Ali meni se strašno dopalo što je evropska scena imala kako su se zvali ovi... The Hives, naprimjer, kakva je to benčina. Franz Ferdinand. Kako nema, nije bilo ozbiljno. Znaš, ti čuješ taj sound. Ono... Brate, to se sviralo. Kings of Leon su se tam pojavili. Da, jeste. Znaš, te zadnji, ono, Eagles of Death Metal, kako se zove, oni isto, znaš šta.
Jeste, jeste, Eagles of Death Metal. Pa čoveče, mi smo se fotkali ovde, bleli smo s njima kad su bili na Exitu, da. I onda smo bili, bleli s njima, oni su carevi baš, i kako fotkali ne? Se s njima, izezali i sve. I onda posle toga Francuska i desi se teroristički napad na njihovom koncertu, jebos. Katastrofa. Ali moram da ti kažem da ipak najomiljeniji bend od cele te ekipe su The Killers, meni. Da. Jako sam srećen što moja starija čerka obožava Killers, ali potpuno ih je, ima naravno pristup svim mojim hard diskovima i tako dalje, ona Killers se obodi, toliko i Depeche Mode obožava, razumno. A, to si ponosan. I nisam ih gledao, i imao sam kartu za, oni su svirali, trebali su da sviraju, i svirali su kao onaj koncert u susret Exitu. Jao, jeste, da. I meni se nešto ispomeralo s nekim snimanjem, morao sam zapalim na more, to bio jedini trenutak kad sam mogao da odem na more. Ja sam potpuno zaboravio na taj moment, jeste. Hatori, oni su dobri, baš ih volim. To je nešto što me radi, ono, taj Hot Fuzz, prvi album, brate moj. Ja se recimo nisam nikad zakačio za Killers-e. Ne, Nisam, ni Killers-e nisam, zato što ipak imam, ono, više volim tvrđi sound, znaš. Mm. Recimo, uz tog celog spektra meni su The Hives bili... Bili su fenomenalni. Znaš, baš su... Taj sound mi je ono... Znaš, Strokes sam isto volao dosta, ali više sam volao The Hives. Opasno su zvučali. To je bilo otvaranje, ja mislim, te njihove američke turneje u Hammersmith Ballroomu, koje, znaš kakvo zdanje u Njujorku gde su svirali. Mm. I to je, na primjer, prvi koncert na turneji. Ne znam ni kako sam našao karte. Ono, ono na internetu sam... ono, sedeo sam metar dana u New York, bio sam u fazonu, ok, ajde gledamo neki koncert, ima na koncert. Kao Strokes i kupim dve karte. I, pazi, ono, bili su, pošto je bubnjar se tad zabavljao sa Drew Barrymore. Mm. Bile na koncertu u loži sa Lucy Liu, su sedeli, Sergej Svere me gledao. Kaže, maturi, ba, ti gledaj, jebote, ono, bre, sviraju, bre, svirili su Ramons, svirili su AC/DC, pa genijalno, brate. AC/DC na Partizanovom stadionu isto. To je isto bilo dobro. Ali kad već govorimo o tim albumima i tim bendovima, šta mi je najbolje? Prva dva albuma Arctic Monkeys. Da. Prva dva albuma, taj njihov originalni zvuk. Da. Pre ovog, mislim, i ovaj novi zvuk im je odličan, znači koji se desio s ovim, sa kasnijim izdanjem. Koji je postao ono ultra globalni mainstream, da. Stvarno su benčina, nema dalje, kidaju. Ali prva dva albuma. Prva dva albuma. Whatever They Told You, I Am, That's What I'm Not, tako koga je. Se već zove, ovaj drugi. Ono, fantazija. I kakav zvuk. I to je zadnji trenutak gde se šunja taj neki rock'n'roll. Mm. Da, možeš reći, jeste. Pazi, Coldplay se tad pojavio, koji je kao bio u fazonu... Coldplay isto nisam nikad ukačio. Ne, ali oni su, ja ih nikad nisam gledao uživo, ali kažu da su njihovi koncerti takva atrakcija. Da. Da to kao, to su oni himne. Ti ne znaš koga ćeš da slušaš sada na... Znači imamo Springsteena kojeg moram da zabodem sledeće godine, sigurno, da. Od ono on stadionskih atrakcija. Nemaš. Volao bi da gledam Bon Jovija, razumeš? Mm. To kao ludilo, razumeš? Ti ideš da gledaš to. Da, nemaš. Koga ćeš da slušaš sada? Imaš ovu tehnozu, ja to ne kapiram. Mislim, da. Ja to stvarno ne kapiram. Ja sam mator sam... Nije me to zakačilo, lišili smo industriju, ali mi nije baš bilo jasno šta se tamo dešava. Smo sedeli na akademiji u KST-u i kao to je to, rock'n'roll, nema ga više, nemaš ni gde da ga čuješ. U savremeni mediji, znači moraš da ga gađaš, ne, znaš, nije ti ponuđena stvar. Tu se vraćamo na onaj razgovor sa početka kad smo pričali o Spotify-u, znaš, šta je ono što meni smeta, znaš, jer da, kao na osnovu onoga što si slušao, pretpostavljaš šta će ti svijeti i gađate tu i kada pustim recimo naš neki band, ima recimo band koji ja mnogo volim, zove se All Damn Witches, nije važno, i onda znaš odeš ja znam za te znaš, i onda odeš na radio njihov pa kao idu sa svaki nešto nešto slično, ali to vrlo brzo počne sve se ponavlja, da. Vrlo retko nađeš na nešto novo uleti. Što je unutar tog, ali sve unutar tog ono žanra, da. I dalje te algoritam ne gađa tako da otkrivaš novu muziku, znači da žanrovski drugačiju, da. Nešto što je, znaš, i dalje istraživanje i traženje zapravo novog sadržaja je i dalje izazov. Pa jeste. I dalje je izazov. Ali znaš, ne možeš, ne znaš gde da ga nađeš. Ne možeš, da, jako je teško. I zaista mislim da ta zaista autentična, originalna muzika se ne nalazi tako lako na tim platformama. Ne, brat. Ja sam imao sreću pre par godina da pronađem War on Drugs. Ne znam. Aha, da li si čuo za njih. Da, kako ne. Brate, kakav band, čoveče. Jebote, usro sam se. Znači, ozbiljan band. Nešto mi crkava ovo. A? Šta, slušalica? Samo da ga ovde... Op! Može se,
Jel se čujemo? Čujemo se. War on Drugs mi je bilo otkriće od pre par godina. Mm. To je neki posljednji bend koji sam otkrio, koji sam sašio, koji ono baš bi volao uživo da ih vidim. Da. Ali nema čovjek prilike, znaš, oni gledamo revivale sad stalno, oni pa rade remake filmova, ne znam više šta će. Znaš, došlo je do zasićenja svega. Toliko su ljudi žanrovski podeljeni unutar tih žanrova, unutar, ono, jebote, kao. Ali znaš šta mi se čini da se desilo još, znaš nešto čini mi se da se desilo, a to je da generacijski posmatrano, da. Te naše generacije, da. U naš najširem mogućem značenju, koje smo imali to neko analogno, jel te, odrastanje koje je samo odjednom kad došlo digitalno baci u džubre, više ništa ne važi. Porasli smo dovoljno da smo sad došli u te godine da kreiramo mi sadržaj. Tako je. I onda je krenuo ceo taj, ono, ja ga zovem 80s porn. Znači, ceo remake-ovi, ono, ono gde kao evociramo ono Gunise, znaš, Stranger naravno. Things su evociranje Gunisa. Naravno, Gunisa, znaš, to je... Poltergeista i ne znam još... A da, ono, Ghostbustersa, šta hoćeš, znaš, i, onda, i sve te reference, ono, okay. Bože, BMX-a, Voki-Toki. To je E.T. Voki-Tokija, da. E.T. Voki-Toki, Toki-Voki. Toki-Voki. Divno, pali. Spielberga, svega. Jest. Ovaj, i sad vidiš, znaš, i onda kao, i sve nešto, tačno vidiš da je to, svi neki remake-ovi koji se dešavaju, svi su ono 20 plus godina kasnije. Yes. To su tačno naše generacije. Yes. Tačno naše generacije. Ali vidiš isto tako da se unutar toga otkrivaju nove estetike. Da klinci sada uzimaju te elemente pa, i kriju novo. Pa si vidio što se desilo sa Kate Bush sada, pa, koji da. Su stavili. Meni je to ludilo. To je fenomenalno. Pazi, Kate Bush je jedna od mojih omiljenih umetnica koja je na svim mojim ovim playlistama. Ona je kao tipa, čini mi se sad prvi put u životu bila broj jedan. Bila je ranije, ono kad je izašla pesma i tako dalje. Kao, onda šta se desilo sa, ja mislim da je ovaj mali svirao u Stranger Things Metallica Ride the Lightning. Ili, jeste, ili, Metallica ili, je bila, Master of Puppets se pojavio, oni su snimili revival, ono. Da, odjedno Metaliku ponovo otkrivi klinci. A sećam se, video sam negde... Čerka voli Metaliku, baš snažno. Neki mim sam video kao zabavaju klince. Znaš, kao video sam neki mim kao, e, klinci, kao, ako hoćete čujete dobre albume Metalike, kao evo vam kao Saint Anger i onaj Load, ili kako se već zvalo. Ne, a to je zapravo Downfall Metalike. Ali samo ti kažem, taj Saint Anger koji se pojavio, u tom trenutku je bio promene, ali su tada doveli ovog Trulija, Truhilija. Ne, Truhilija je došao ranije. Pre Saint Anger je došao. Ne, došao je na to malo. Pazi, Truhillo, je li Truhillo, tako da, pazi, on je došao iz Suicidal Tendencies. Jeste, on je došao na Saint Anger. Da, ali on je, samo, kad je to bilo? On je svirao na koncertu u Beogradu. Jeste. A to je bilo pre Saint Angera, ili to bio Saint Anger tour? To je... Nije Saint Anger tour, nije bio kod nas. Oni su radili, valjda, 20 godina od izdanja Black Albuma, ta turneja. Oni su svirali Black Album u Beogradu. Znaš šta se meni svirali, što su oni svirali? Svirali su Kill Em All. Naravno. I grešili su. Kao bili su ono, nismo svirali ovo toliko dugo. Grešili su dosta. Ja sam bio zbunjen. Zato što onaj koncert na Partizanu je bilo nešto najbolje što sam doživeo. Oni su, sjećaš se kako to je izgledalo? Ja sam tad prvi put vidio vatre na bini. Matori moji. Da, sam pripudio tu pirotehniku. A sad ne ispričam, morat ću još malo da limpa, ajde, ali moram da, samo znam, da... Znam, ti, ti zapravo mora pališ, upravo je... De, ali moram samo da kažem, kako je sam ja ludak, igrali smo, sad, pošto je to prošlo već toliko vremena, Svetozar Cvetković je bio upravnik ateljeja 212, u kojoj sam ja igrao, ja sam član ateljeja, ali u to vreme sam bio honorarac i igrao sam jednu jako važnu meni predstavu, Pudo Nirvane. I pošto uvek imam problem sa datumima i organizacijom, oni su stavili koncert na dan koncerta Metalikinog tu predstavu. I shvatio sam da ja neću moći da odem. Na koncert ili na predstavu? Ili jedno ili drugo. Da. Ja sam otišao kod Cvelet u kancelariju. Nisam telefonom morao. Rekao sam Cvele tog 20. nekog drugog, 3. juna. Nemo da igram. Kako ne možda igraš? Ne mogu da igram. Jako je važna privatna stvar. Život ili smrt, moram da otkažem predstavu. Koji si lud, jebote. Ne, reći ću ti posle toga. Zašto? I oni otkažu predstavu. Wow. To je jedini put da sam to uradio. Wow. I bili smo u dva popodne. Ja i kum, na štangli, batori.
isplatilo se. Poludeo sam, bio bile genijal. Provalili su me, pošto su uglavnom ljudi iz unutrašnjosti došli tako rano, razumeš? Su mi izvalili ovi ortaci. Kad je krenuo koncert, mislim, pošto kao... Jasno, da. Tad su znali ko sam ja. Da. Onda su me nosili. To je haos bio, brate moj. To je ludica. Crowdsurfing. Crowdsurfing. Da, ja sam imao sreće. Mi nismo došli tako rano, ali smo imali novinarske akreditacije. Ja sam te već radio na televiziji. Da, imali smo novinarske, onda smo ušli sa strane. Između. Da, ušli smo baš između. Bio je onaj, znaš, prve tri pesme smeš da fotkaš bez blica. Ali onda si između bine i prvog reda tako publike. I bili smo tu... Onom prostoru između, tako je, na štangi. I bili smo prve tri pesme, smo tu bili i tad su palili vatre, one. Pola ekipe bez obrva ostalo. Jel tako beš? Da, to je bilo haos. Smo bili napred, ja nama su dali. Vrućinu, bre, nama su bilo. Dali one čepove za uši. Nama nisu. U tom prostoru gde smo bili. Da. Nisam znao što je, pazi, kad je to bilo? 2000... Četvrta. Treća, četvrta. Četvrta čini da to bila. Druže moj, ono. Četvrta jeba. Ne, treća. Više ne, treća? Ne mogu se setim, čoveče. Kako vreme leti, majku mu. Epski bilo. Ali proleti nam i ovo vreme, moraš da pališ. Čoveče, mogli bismo pričamo do preko sutra? Apsolutno, bez problema, doći ćeš na broj 2. Hoću, number 2, da, it's coming up. E, hvala ti puno što si došao. Veliko mi zadovoljstvo što smo imali da, priliku da malo da imamo reminis, ono, nekog vremena u kojem smo odrastali, pričamo nekim stvarima kojima generalno nemaš ono prostora da pričaš. Meni je uvek drago kad se sretnem tako s ljudima, kad razgovaram, barem u ovom formatu, jeste što koliko često u životu zapravo provedeš, ne znam, 2 sata, 3 sata, a da ne pogledaš u telefon. Da, nisam pogledao telefon. To ti kažem, to je carski ono, blagoslov. I skoro da nisam zapalio cigaretu. Ali nema veze. Batori, ljubite, brate. Oprošteno ti je. Hvala ti, kuća. Hvala tebi. Ćao, brate moj. To je to, stigli smo do kraja. Ćao. Ćao. Hmm.